Dobar dan, slušate emisiju Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Od tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I gde si ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. Ajde, uzjašu na vlast, ispada iz igre dostojanstvo i čast. Gde baš ovo nađe? Ko laže, taj krade. Bože, bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa što smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si idol moj? To je to, poštovani slušalci. Dobar dan još jednom, poštovani slušalci. Ne znam da li počinjem ili nastavljam emisiju Gnev Srbije. U svakom slučaju, dobrodošli na naše talase. Ja sam Milan Milenković, sa vama sam danas do 19 časova uz moju stonsku snimačicu Aleksandru Arsović. Dragana upravo odlazi. Dragana, srećemo se negde. U životu. Najavio sam već temu, pre nego što počnem da kažem da sutra uveče pričamo o Topličkom ustanku, jednom značajnom događaju iz naše istorije, a u četvrtak će mi gost biti dr. Jelena Stojković, sećate se one mlade žene što je ovde govorila o vakcinama. Ovog puta ćemo pričati na jednu drugačiju temu, ali siguran sam da će vam biti veoma interesantno da i to poslušate. Evo čemu se radi. Polako se primiče ekumenska priča. Pročitao sam onu poruku maločas koju je poslao Stole. Daleko od toga ja nisam saglasan sa tom porukom, međutim, stvari koje dolaze će biti veoma napete i veoma ozbiljne. Neće biti tako jednostavne. Kliše koji vlada ono pomoću koga se mi branimo od ekumenizma, a taj kliše je svi smo mi crkva, ba, ne znam, ovo će, ono će, taj kliše neće pomoći u ovom slučaju. Neće pomoći u ovom slučaju i primiču se vrlo ozbiljni događaji u tom pogledu. Rekao bi, to mnogo stvari govori tome u prilog. Da li ćemo mi ovu žabu progutati, ne znam. Dakle, prilično sam siguran da će jedan deo vernika kod nas progutati bilo kakvu priču koja dolazi iz crkve iz prostog razloga što su veru upoznali ne kroz roditeljsku kuću, nego kroz crkvu. I oni će ostati privrženi onome, kao i drugi, jeli, jedni će ostati privrženi dedovima, drugi će ostati privrženi crkvi i to ćemo vidjeti kako će stvari se odvijaju dalje. Običajni klišeji ovde neće ništa rešiti. I svako će za sebe morati po svojoj prilici odlučuje šta će raditi. Naravno, mi ne možemo nikoga da sprečimo da na datum kad mi slavimo Uskrs, slavi i on. I ne treba to da radimo. Međutim, ne treba mi da bežimo od Uskrsa zato što neko drugi hoće ga slavi na naš dan. Ok, neka slavi on, ali treba slavi svako za sebe. Ničemu dobrom sa te strane ne možemo se nadamo. I treba se klonimo. Kaže, čuvaj se Danajaca kad darove nose. Ako mi popustimo, a popuštamo, to ne znači da oni popuštaju. Oni su vrlo ozbiljni, oni smatraju pravoslavlje ništavnom verom, kažu Greka fide, nula fide, grčka vera nije vera. Tako da oni od toga neće odstupiti. A gde je naša linija trpljenja, mi to ostaje da otkrijemo. Ajde, pusti mi Skype. Alo, Brano, zdravo. E, pomaš Bog. Bog ti pomogao. Kako si, Milane? Pa evo, čujem, nešto si mi, kako kažem, potpuno zvučiš, ne znam zašto. Ali dobro, nema vezi. Kako zvučim? Potpuno, kao da si dalje od mikrofona. Možda je to više stvar karaktera nego mikrofona. Ali to je podmuklo, niste rekao potpuno. A to, dobro, dobro. Slušaj, čuo sam, mislim, otprilike
jedna od tema je ovo ekumensko nastojanje i tako dalje, znaš. Kako sam dobro razumeo, je li tako? Da. Ovi trendovi. Htio bih da kažem jedno, ti si rekao da si očekivao pre da ćemo da se mirimo oko Hristovog rođenja. Znači oko Božića. Da, prevario sam se. Ima nego oko Uskrsa. Ali vidiš čemu je stvar. Zapravo, svi ljudi koji veruju u Gospoda Isusa Hrista bi trebali da imaju jedan dan kada taj praznik proslavljaju. I taj dan zapravo se može odrediti i zna se kada pada. E sad što denominacija ova i ona i držneda su izmislili svoje neke računje, na nje i svoje neke prakse, to je druga stvar. Ja smatram da je opasnost sad neko bratimljenje i ne znam šta, popuštanje rimokatolicima zbog toga što mnogo zla postoji s njihove strane prema nama i to je u redu. Ali što se tiče same istine proslavljanja dana Vaskrsa, to je potpuno druga priča. Sad, ko gađa taj dan kako treba i koje godine, to je potpuno druga priča. Ali kažem, to je jedna priča koja je dokumentovana, koja je osnova, mislim, utemeljena dobro i nažalost to mi ne znamo. Neću da kažem da mi ne znamo, mi vernici. A oni koji se bave ozbiljno teologijom jako dobro znaju i znaju razloge zašto mi vernici istinu ne znamo. Znaš, kao što isto imamo pogrešnu predstavu o rođenju Gospoda Isusa Hrista. Time su se bavili mnogi, kako da kažem, ljudi, vrlo ozbiljni poznavaoci Biblije, poznavaoci istorije i poznavaoci astronomije, znaš. Jer kod proroka postoji čitav niz, znači, izreka, kako da kažem, koja definišu kad će Hristos da se ovaploti, da se pojavi na svet. Mislim, ako to čovjek zanemaruje, onda odbacuje, mislim, sve to pismo, onda mu zapravo ni ne treba. Hoću reći da to pitanje, znači, zajedničko slavljenje nije pitanje tačnosti, netačnosti i tako dalje, koje je upravo, nego je prosto pitanje toga da oni žele da nas asimiluju na taj način i da se jednostavno zaboravi strašan greh koji su činili prema nama. Znači, u tome je problem. A inače, što se tiče same istine, kada padaju i jedan i drugi praznik i neki drugi praznici, to je prosto druga stvar i o tome se mulja i laže i kod njih i kod nas i kod protestanata i tako dalje. Znaš? Ja se slažem sa tobom, generalno nisu datumi važni, ali preko tih datuma se zapravo priča unifikuje. Znaš, počinje naivno, zato sam ja mislio da će to biti Božić, pa sam se prevario u Uskrs, ali se nisam prevario u tome kako će početi priča. Da će početi preko datuma. Zato što je to onako, znaš, najlakše može da se relativizuje i da se kaže, pa dobro, to i nije važno, datumi nisu važni i tako dalje. Međutim, mi se držimo ovog datuma, kako se držimo, ostali smo mi, Rusi i Sveta Gora. Smo ostali na ovim datumima i tako ga teramo, to nije beznačajno jer je to izražavanje stava. Ja mislim još Jerusalimska, jel da? Nisam siguran, moguće. Jerusalimski i mislim Gruzija. Nije nemoguće, ali Grci su davno prešli i ostali. Drugim rečima, na mala vrata se pokušava. Znači da se uđe na mala vrata, aj kao što ne bi jedan datum. Pa dobro, kao ajde jedan datum, neće nebo opasti zbog toga, znaš. Pa će onda biti, ajde zajednička služba. Šta je tu loše, kao, braća smo, znaš. Pa ajde ovo, pa ajde ono, i jednog dana tras, znaš. Zato iskustvo nas uči da otpor mora da se pruži na prvom koraku, a ne na posljednjem. Ja se slažem, u potpunosti tim, ali naravno, s tim što ti razlozi su ove istorijske, kako da kažem, socijalni i politički, ne znam kako bi rekao, a znači prosto bogoslovska neka priča je druga, ali ne bi je trebalo zanemarivati. Ja mislim da od svih praznika Vaskrs zapravo jeste jedini, kako da kažem, pravi, apsolutno nezaobilazni praznik, zato što se tad istorijski desilo nešto, znači što je posljedica prvo žrtve krsne dva dana ranije, a zatim ispunjenje obećanja, znači vaskrsenje života večnog. I taj datum je, mislim da je važan, da nije svejedno kada pada, ali nećemo sad o tome, ali kažem, mislim, prosto ne treba zanemariti, nije dovoljno reći, da, nema veze, kad pada, važno da ne slavimo zajedno, da ne pokazujemo jedinstvo u nečemu u čemu ne možemo biti jedinstveni. Znaš, o tome se radi.
ali ne zaboravite, ako te bude interesovalo ikada nešto podrobnije o tome, ja imam ovaj, dva momka, oni su mlađi 30 i nešto godina, koji su prošli poprilično i muke i ispitivanje svega ovoga, koji su hrišćani i ovaj, s njima bi se moglo popričati ovako, mislim, prosto, što kažu intimno, jel, o toj problematici, pa onda kako to eventualno možda plasirati, mislim, dalje, pa objasniti, odnosno učiniti dostupno onome koji se interesuje. Onaj ko se ne interesuje, to je druga stvar. Premda mislim da ne interesovati se za takve stvari, recimo za praznike Božije, mislim da je to greh. Tako, eto, ovde se ne radi samo, Brano, o praznicima Božijim i tim stvarima, ovde se radi o nečemu drugom. Ja ovo ne govorim sa, niti mislim da ulazim u zamršana teološka pitanja u kojima svako ima pravo, a niko drugi nema i tako dalje. Uopšte, ja govorim o jednom političkom stavu. Moje emisije su tako intonirane. Dakle, kad ti neko jednom zaglavi nogu u vrata, to nas uči istorija posle 25 godina izvanredno. Kad ti jednom zaglavi nogu u vrata, posle možda ga izbaciš više. Da, posle najezda. Ja ovde govorim o opasnosti za srpstvo, a ne o opasnosti za pravoslavlje. Razumem. Znaš, ne, u tom smislu, mislim da treba imati tvrd stav prema tome, znači potpuno tvrd stav, hvala ne. I to je to. Eventualno bez hvala. Mislim, slažem se, znaš, to, slažem to. Hvala ti, Brano, živ mi bio, druže. Znači, živ bio. Prijatno, evo ga, Vlada. E, ima neko na telefonu. Dobar dan. Alo? Da? Dobar dan. Dobar dan, čeka, Dragane, dobar dan. Dobar dan, gospodine Milenkoviću. Kako ste? Pa pitam gospodina Milenkovića koliko će mi vremena dozvoliti. Koliko god vam je potrebno, čeka, Dragane. E, pa ja ću biti ipak kratak. Milane, uvažavam ovu važnost ove teme oko Uskrsa i tu se slažem s vama, ja ne menjam to i da sad ne zadržava se oko toga. Radi se o ovim pismima. Pošto ste vi dobro uočili da je mogućno da tamo Milova pošta to ne isporuči onim momcima, ja sam odmah ukopčao mogućnost da i ova Vučićeva pošta ne isporuči ovde vama. Alo? Da, ja nažalost mislio sam da je to nemoguće. E sad vidite, ja sam uradio sledeće, u subotu sam ja otišao kod mene ovde na poštu i ja sam poslao pismo preporučeno sa povratnicom. Jer ja znam, kao što recimo onaj vam buši, gore ometa emisiju, tako i ovo, ako ide obično pismo, može da ode u koš. Ja nemam dokaz da sam poslao i pola maca. Ovako, ja imam dokument da sam platio preporučeno sa povratnicom. I ukoliko vi ne dobijete to pismo, ja onda imam pravo da ganjam to, jer ja sam dao pare za uslugu, znate. A ja neću stati. Ja neću stati, ja hoću da isteram. To je sad, subotom odavde iz Kosjerića pošta ne ide, ali je otišla pošta u ponedeljak. To znači da je moglo danas da stigne, preporučeno, ako nije, onda bi trebalo sutra. Da. Jedino ne znam kako da saznam da ste vi to dobili. Doduše, vi imate negde moj telefon, ako ne bude teško da mi javite, ako ne dobijete... Reći ću vam kroz emisiju. Slušajte emisiju i to je to. A ja ću onda da ganjam poštu, jer ja imam dokument sa povratnicom, ja sam to platio. Razumete? Dovoljno će biti ako vam ne stigne povratnica, to je to. Ne treba vam ništa drugo specijalno. A da, ako ne stigne, onda znači da ste primili. Da, ako ne stigne, to znači da smo primili. Ako ste, da, vidjet ćemo povratnicu. To ću ja da vidim. E sad, pošto još malko imam vremena, javio sam se pre ostalih, jer znate šta, moram da ugrabim vreme. Ako se najavi onaj gospodin Aleksandar, pukovnik, onda ne može niko da dođe na red više da govori, a vi možete mirne duše da odete da popušite cigaronci dalje da pričaju. Nećete ništa izgubiti. A i prošli put kad se javi, opet je pričao o svemu i svačemu, ali nikako da odgovori na ono pitanje koje sam postavio o njegovom tom planskom povlačenju iz Slovenije i kako je to izgledalo, a u jednoj emisiji rekao on se bori za istinu, pa neka vam kaže tu istinu. Eto, ja neću više da zamaram, dosta ste mi vremena dali, hvala vam, pa se čujemo. Hvala i vama, čeka, Dragane, prijatno. Najbolje. Evo ga Vlada na Skype-u. Halo, Vladice. Halo, Vlado, me čuješ? Halo. Zdravo. Zdravo, čekaj, tu ste mi osmi i Dragane. Nisam se setio kao čeka, Dragan, da
pošaljem sa ovom... Nema veze, ono, pazi, ja lično mislim to nema veze s povratnicom. Ako stigne, stići će, ako ne, ne. I razlog neće biti ni povratnica, ni što nije preporučeno i tako dalje. Aha. Ne treba oko toga se uznemirati. Zinteresuo si me za ovo, za ekumenizam za crkvu. Naša crkva je u katastrofalnom stanju. To je mafijaška organizacija postala. Bez ikakvog zazora, to kažem. To je reketiranje, znači... Tu sad mogu da kažem i patrijarh vladike, vladike sveštenike, sveštenici moraju da skuplju od naroda, da bi im se platili. Da. U najbukvalnijem smislu. Znači, vozni park Niškog episkopa, mislili smo da će da bude bolje od Irineja, ali ovo je šov. Kod njega mora da se najavi. Ja kod Irineja bar nisam morao da se najavi. Znaš, kod toga mora da se najavi kao kod državnog službenika. Pa vidi, ja se sećam da i ranije morao se najavljaju, da prav za prav, ono da te ne lažemo, i ranije se najavljivalo. Možda u nekom trenutku kod nekoga nije bilo, ali znam da je uvek bilo na režimu najave. Treba da se, ljudi koji su primjeli, što kažeš, 90. godina onog kad su se vratili, ja sam jedan od tih pravoslavlju, one koji su primili pravoslavlje od monaha, bit će ziloti. Ovi nacionalisti, što ti kažeš, koji nisu od dedova, mogu i da se prelome. To mogu da tvrdim odgovor. Znači, one koji su od, recimo, oca Ilije Milinkovića, igumana manastira Svetog Jovana, koji je važno počivšeg. Kod njega su dolazili ljudi iz Bosne, iz Rumunije, iz Bugarske, iz Vojvodine, od svuda, iz Hrvatske. Znači, nije bio prozorljiv kao monah tada ili neki drugi naši monasi, ali od njega je mogao mnogo toga se čuo. Govorio je čovjek 6 jezika, bio obrazovan iako nije imao formalno obrazovanje. Ja sam ga slušao kako je govorio, engleski, francuski, grčki, arapski, u Jerusalim kasnije. A pristupačan je, sa svima je mogu da govori, delo je malo te nekao Sokrat, znaš. Ide ulicom i primeti da ga neko gleda. I onda kad pita šta ti interesuje, i stalno je priča, ili sednu i u kafanu, u kafiću, lijepo priča. Da, razumiješ? Da, da. Pristupačan je, znaš kako je bio, i duhovit, i ljudi su ga volili, ali je bio tvrd, na veri. I veliki isposnik, ja sam recimo kod njega bio, jednom sam samo izdržao, ono trojmero, trimer je. 3 dana bez ičega, bez vode i bez hleba. Uopšte nisam osetio žeć, razumeš? Ja. Kod njega u manastiru kad sam bio. Ljudi koji su kod monaha bili, bit će tvrdo. Da. Koji su od monaha primili. I još nešto. Govorim, mrsti u pravu, znaš, kad se jednom popusti, onda se popušta dalje. Da mi baš tinimo julijanski kalendar, a ne pravoslavni kalendar. A što tiče sve može da se izmeni, ali Vaskrs ne. Zato što Vaskrs nema veze sa kalendarom. Da li je julijanski ili gregorijanski. Vaskrs se računa po mesecu. Po onim menama, znaš. I to su utvrdili još Atanasije Aleksandrijski i Nikite Remezijanski. Koji je u Belopelanci stolovu. Mhm. Današnje. Ovdje još u četvrtom veku, početkom četvrtog veka. I to je to, znači, oni su menjali da bi nešto bili, kao Hrvati kod, menjaju srpske reči da bi se razlikovali od Srba. Znači, Vaskrs nema veze sa kalendarom. I to treba da budemo, i da se priklonimo Artemiju, koji je ekshumanisiran. Znači, nek eksponiciraju i mene, ja sam sam prestao da idem u crkvu, odavno. I ne postim više, ali ne mogu da gledam licemerje.
Jednom sam jednom ga napsovao tamo još 2000. godine i više ne idemo se. Da. Dobro, Vlado. Vlaš, prijatno. Hvala ti, druže, prijatno. Dobar dan. Dobar dan, Milanče. Zdravo, zdravo, Bane. Evo, da ja dam svoj neki doprinos, prema da ja u teološkom smislu sam tanak. Znači, ja, ovo i nije pitanje teologije, ja da, da, ja znači želim... govorim sa potpuno drugog nekog stanovišta, uopšte ne razmišljajući o tome da li će o tome nešto da mi kažu Ziloti ili otac Tadej ili Justin ili vladika Nikola ili kogod. Dakle, tu sam neravnopravan sagovornik, budući da nije sramota priznati, ne znam mnogo o tome, ali za mene je moj drug, ne znam da li ga znaš, Milan Milenković, rešio tu dilemu. Za ovaj period mog života, za zagrobni, dogovorit ćemo se kad se nađemo gore. Znači, ne patrijarh Irinej, nego moj otac Slobodan pokojni, iz groba da ustane i da mi kaže da je 25. decembra Božić, ja to da poštujem neću. Da li sam ja bandoglav? Da li sam do te mere nedokazan? Da li ja mislim da sam najpametniji na svetu? Šta se vre to koga tiče? Rusi sutra da okrenu ćurak na opačke. Ostali su oni, Gruzini, ovaj monasi sa Svete Gore i čini mi se pomenu, da li vlada ili neko pomenu ovaj Jerusalim. Mislim da je Jerusalimski patrijarh je za julijansku opciju. I potpuno me ne interesuje ko je bio Gregorije, a ko je bio Julije ili Julijan ili kogod. Znači, totalno me ne interesuje. Za mene je to to. I uopšte to nikakvim racionalnim opravdanjima ne branim. Prosto, ja sam govorim isključivo lično. Znači, ne bih želeo da neko shvati da sada njemu eventualno prebacujem. Ali, kažem za sebe, kakvo je moje unutrašnje osjećanje toga. Onog trenutka kada bi se preštelovo na to, imam neki osjećaj da bi time, možda je gruba reč, izdao, ali na kraju, pošto samo za sebe govorim, mogu sebe, jel, potencijalno i da ocrnim, da bi izdao sve one koji su ginuli u ovoj veri, u ovoj varijanti, po ovom kalendaru, računajući praznike i sve ostale dane, po upravo ovom kalendaru, da bi na neki način, šta ja znam, eto, upravo izdao to, omalovažio ih, odrekao ih se mrtvih ili kako god. Tako da, jednostavno, možemo mi da pređemo na neku racionalnu priču. Pa sad, ajde, zamisli ti sebe, na primjer, da ti mene ubeđuješ. Što mislimo isto, pa nema potrebe, ali šta bi mogao da mi kažeš? Da je lakše računati, recimo, po Gregorijanskom. Ja mogu ti odgovorim, baš me briga, ni do sada mi to nije bilo teško. Ti možda mi kažeš, pa nemoj da se razlikuješ od ostalog sveta. Ja kažem, baš hoću. I baš mi je drago što se razlikuje. Ja sam zato ortodoks ili kako me zovu, a oni su šta god da su. Znači, ta moja vera izdržala je i Mongole, i one krstaše, i šta god da ćeš izdržala, i Hune, i Vizantiju posle, i Rim pre toga, i Turke pre 100 godina, i 400 i nešto, i šta sad? Je, baš hoću se razlikuje. Eto, merak mi je. Šta možda drugo mi kažeš? I Bog je jedan, života ti, pa onda i Muhamed sa nama. Da, da, i Allah, da. I Buda, ajmo svi pod jednog Boga. Neću, ja ne mislim da sam ja sada nešto poseban u odnosu na bilo kog muhamedanca, jevrejina ili ne znam ja, budistu. Ja sam za sebe, ali njega ne ni podaštavam i ne dovodim u sumnju njegovu veru. Neka je menja svaki dan, tri puta dnevno ako mu je merak. Ja sigurno nisam taj koji će mu zameri, ali ne dozvoljam da meni neko menja. Prema tome to možda bude kogod hoćeš. Sad, mislim, i uopšte me pritom ne interesuje. Ja se na neki način osjećam, s jedne strane tužno, s druge se ponosim što se po tome razlikujem od Hrvata. Jer u Srbiji ne postoje jame pune hrvatskih lobanja od koje mogu da se napravi, recimo, u njihovim razmerama dinara, u našim razmerama kopaonika, ne ćele kula. Kod njih postoji, zato sam tužan. I besan i šta god hoćeš, ali sam ponosan što kod mene to ne postoji. I po svemu hoću da se razlikujem od njih. On diše zrak, ja ću zinat vazduh. Ako on pređe na vazduh, ja ću da dišem otrovne isparenja. Da, da, da. Razumem potpuno. Ja isto tako gledam na stvari. Uopšte, nemam nikakvu potrebu da, odnosno, ja nikad nisam kapirao, Bane, nikad je Jugoslavija u pitanju, nije ekumenizam, nikad nisam kapirao potrebu da se bratimimo i ljubimo Ustav. Uopšte, ne kapiram tu potrebu. Pa potpuno, pa seti se, naravno ti si ovo metaforički rekao, ali seti se u knjizi o Milutinu kad mu donose telegram da mu je sin poginuo na Sremskom frontu, pa poštar ga ljubi, nešto i grli.
A ovom se noge odsekuju i kaže, bre, mi Šumadinci se ljubimo samo kad je voda do grla. Da. Šta, kak te spoljne manifestacije nekakvog bratstva, to ti je... 100 puta smo pričali, kao kad bi od 24 sata, 20 sati ubeđivao svaki dan rođenu ženu da je voliš i da voliš decu koju ti je rodila i tako da, mislim, to je besmisleno. To je potpuno bacanje, ne bacanje vremena, nego čak dovodi u sumnju osnovni tvoj poriv, tu ljubav koju tvrdiš da osjećaš. Sve što se toliko dokazuje na klimavim nogama, inače ne bi postojala potreba se to toliko dokazuje. Ti ćeš koliko sutra, eto koliko to nije stvar slovenstva, pravoslavlja i ostalog. Ti ćeš koliko sutra da pričaš o braći koje su tada, kad je bio ustanak dvojice Kosta, jel, koji su kuvali decu srpsku u kazanima i terali srpske majke da probaju paprikaš. Pa su žene lupale lobanje od te kazane da ne bi jele sopstvenu kuvanu decu. To su pravoslavci. Šta sad to znači? Treba se ljubiti s Bugarinom. Da. Ja neću da odem tamo da kuvam, ne njegovo dete, nego neću ni kokošku njegovu zakoljem. Jer je njegova, pod broj jedan. A pod broj dva ide mi na živce, pa neću i da mi je pokloni. Neću zbog te dece. To je moje pravo. Isto tako i moje pravo da bez teološke rasprave, bez toga da mi neko kaže, aha, jesi čitao kad je otac tada je rekao Domentijanu. Ja pročitao 2014. Baš me briga šta si pročitao. Čitaj i dalje. Nemam ništa protiv. Svako neka se usavršava, neka napreduje, neka stiče nova znanja. Ali ovo nije pitanje niti nadmoći u poznavanju teologije, niti dokazivanja patriotizma, niti uvlačenja tamo gde ne treba onima koji to nameću, i tačno je da guraju nogu u vrata, i tačno je da će ući ne oni, nego za njima i kuga i kolera i sve ovaj, svi jahači apokalipse će se protnu kroz, to, kroz taj prorez koji napravi taj prvi koji probije brešu, i tačno je da je mnogo lakše, čak ako i tako gledaš, utilitarno, lakše odupreti se odmah, nego kad povade one puške i cevke i bombe i čuda, tamo gde ti je lakše, tamo ne daj. I što pre pokažeš zube, makoliko to sada se javili drugo Srbijanci, peto Evropejci ili kogod hoćeš, i kažu, pa kakve veze ima? Pa ti možeš da farbaš jaje, recimo i 16. juna. Šta fali? Dečica se igraju, čuk čuk jajce, ono koje jače nosi. E pa neće biti da je tako. To sad pokušava u ovo pitanje da se ugura ista ona filozofija, aj da ne zatežemo, da živimo lepo. Znaš, u svim pitanjima se poteže uvek taj argument, to je kao, ma nema veze, ko je sad luda zbog toga brine. A bruto društveni proizvod treba se diže, jel? Da. A mi zapeli pa ovo pora. E pa zapeo sam. Da, ja sam zapeo, da. Da, pa zapeo sam. Pa nenormalno je bilo popeti se, recimo, na suvovor. S aspekta vojne logike, s aspekta obične ljudske logike, s aspekta računanja koliko će ljudi poginuti, sa silom s kojom treba se boriš. E, neko rekao, ja hoću se popnem. Ja nikad neću ni prići veličini Vojvode Mišića, ali to mi ne brani da mogu da pokušam da budem nešto nalik onome što je bio on u toj stvari, da ja budem u nekoj drugoj. Pa dokle stignem, stigo sam. Jeste. Pa tome taj inat, to nama stalno naturaju to. Otprilike, znaš, kao, ima tu i preterivanja, sad neću nikako ja oću, svega toga ima. Pa neka ima, pa šta? Pa eto, to sam ja. Onaj s kim jede, ne znam, vadi tamo ono srce i salo od foke koje još živa i jede. I on je poseban, ja neću to da radim, nisam naviko, ne živim tamo. Ali nećeš njemu okvariš? Pa neću ni njemu okvarim, neki jede, brate mili. Pošto me ne interesuje, mislim, sve što radi pripada nekoj njegovoj kulturi. Moje pripada i to da sam uvek mogao da kažem neću. I ne možeš da mi se igraš sa nekim stvarima, ne možeš. Možeš da me fortaš, da mi dižeš struju, da mi uvodiš bus plus, da me džebraš za porez na imovinu, no, no, ja ću tebe da foliram kao državu gde ja mogu, i tako trajemo od kad postojimo i mi i država. I nekako guramo, kad gore, kad loše, mislim sad je loše, da loše je teško, možete zamisliti, ali ovo su stvari koje prevazilaze i politički sistem i vlast i opoziciju i ovo i ono. I nema, nemoj da zatežete, nemoj se inatite, bre, kakvi ste nikakvi. Sad ste vi najpametniji, pa jesmo. Ja, znaš šta registrujem? Da je srpski narod opstao kroz istoriju više zahvaljujući protivljenju nego zahvaljujući onome, ajde, braćo, svi na gomilu, brati mio. Pa naravno. Ali sad se potura kao vrhunac politike. Najmudrija je ona politika koja najbrže i najniže spušta gaće. Znači, to se odomaćilo kao neka mudra politika kod Srba. Ja se uvek setim one Njegoševe, ono što kaže, čur Lisića, ne treba kurjaku, znaš. Da, pa ne, šta sad izigraš nešto što nisi? Da. Sad će se pojaviti neko ko će da nam objasni da smo mi praktično krenuli, preko Grka nam je došla vera, preko, pa eto ti Grci, pa šta njima fali, pa, ama ne interesuje me nekime sa srećom. Grci jesu braća pravoslavno, u tom smislu jedan narod vrlo dobro nameran prema nama, dokazano istorijski.
i zlatnim slovima u moju knjigu i pretpostavljam u knjigu Srba i Srbije upisani. I to da li su oni sada po gregorijanskom kalendaru ili će se vratiti na ovaj ili ih ne interesuje ili šta god. I dobri su vernici. Bar u onim spoljnim manifestacijama jači su nego mi. Da, da. Ali mi uopšte to ne interesuje. Ja hoću da budem ono što jesam. Ja nisam primio veru ni od Zilota, ni od ne znam ovoga, ni od onoga. Nego u krilu moga pokojnog dede Zdravka i prote jezde Živkovića, takođe pokojnog i crkve Aleksandar Nevski. I nisu mi čitali ni Sveto pismo, ni ovo, ni ono, nego su mi pričali nešto što je mom dečijem uvu i pameti bilo pristupačno. I ja sam to sa majčinim mlekom posisao, pa se to kristalisalo za čitav moj život i uopšte mene zanima u svo dužno poštovanje i padanje ničice na kolena ako treba pred patrijarhom u tom nekom duhovnom smislu. Ali čak i da to uradi, u krajnjoj liniji i po tome se razlikujemo od katolika. Kod njih je papa kao direktan Boži zastanik na zemlji nepogrešiv, kod nas ni patrijarh nije nepogrešiv. I on je čovek, a grešiti je ljudski, a opraštati je Božije, i tu se priča završava. Ja u to verujem i potpuno mi je svejedno da li će negde da se sastane neki sveti sinod ili jerusalimski patrijarh da kaže, ili moskovski, ili šta će Rusi sutra da urade, šta god urade, bilo bi mi krivo da se prešaltuju, ne bi zamerio braći Rusima, postojao bi neki razlozi njihovi koje bi ja poštovao, ali bi isto kao i sad rekao, u redu, ali ja neću. I kraj cele priče. I ja neću i uopšte nema potrebe da mi objašnjavaš blagodeti kojima ću biti obasut na carstvu zemaljskom ili u carstvu nebeskom i ne znam sad. Jer onda, ako ćemo tako, meni prorok nudi device hurije beše. Da. Pa mislim onda, ako ćemo da trgujemo, ako otvoriš STR, onda prodaješ veru za večeru, a u okviru jelovnika ti se nudi to, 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 pa ko nudi više. E, neću uopšte da dolazim u iskušenje, ne zato što se plašim sobstvene slabosti, nego zato što to smatram uvredom. Prema tome, i da skratim, da završim s tim, ono što je bilo dobro za mog čukundedu, pradedu, dedu, oca, mene, moje sinove, bit će dobro i u buduće, u svo poštovanje svega što se od toga razlikuje, ali tu je tačka, znak uzvika, i šta god hoćeš i dalje, uopšte nema šta pričam. Tako da hvala to ti je druže. To prilike to, to je neko moje mišljenje. Hvala pozdravljam ti, mudro kujem, hvala, prijatno. Evo ga Cviko na Skype-u. Na Skype-u mi je Cviko. Alo, Cviko. Pomože Bog da se čujemo. Bog ti pomogao, Sokole, zdravo. Jesam u programu, jesam. Jesi, jesi. E, znaš šta, ovaj, tema je vrlo interesantna i ovaj, ja ću pokušati da ne budem ovaj, dugačak, ali... Čekaj, reci ti meni nešto, ti beše iz Šekovića ili odande negde? Iz Šekovića, iz manastir Papraća. Aha. Između Papraća i Šekovića, na brdu Borogovu. E, ja mislim, vi jedva čekate da zajedno slavite sa Katićima Uskrs, a? Ja, ja, ja. Pa znamo, imamo tog zajedničkog Vidakovića, prijatelja. On je iz sela Vrela, ja sam iz Korita. Da, da, znam, znam. To je par kilometara između nas. Ovaj, ova tema je vrlo interesantna, ovaj ekumanizam i to. Ovaj, ja sam sad našao ovde u centru zbivanja kod nas u Kanadi, ovaj, svrgavanjem Vladike Georgije. Ja, pisao mi je nešto i razgovarali smo Drago Šubara i ja o tome, ne znam da svi poznajete lično ili ne. Poznajemo se lično, Drago, i ja, i baš posle tog razgovora sa njim, on me obrnuo, pošto je znao da sam ja slušao to i tako ćaskali smo, ali mi smo ovde, mislim, neću da dužim, priča jako dugačka, ovaj, neću da budem dosadan, ali sam svedok iz prve ruke, ovaj, kad je ta komisija koja je poslata ovde iz sinoda da obavi posao, navodno da proveri finansije i tako dalje, ovaj, oni nisu došli da provere ništa, oni su došli da osude, to se videlo iz početka, pošto sam ja u eparhijskom savetu, to ti je telo koje se bira svake tri godine u Kanadi, i tu sam zadnjih 7-8 godina to ti je na neki način rukovodeće telo eparhije kanadske na nivou Kanade. I ovaj, tako da iz prve ruke sam sve video dožive i ovaj, situacija još nije završena, crkva je totalno rasturena, narod se ovaj, ili ne ide u crkve više, ili ide u grčke i ove... Ruske i tako dalje. A sama borba patrijarh Irine je ovde, pošto je on administrator po znakom navoda, dočekala jedna šačica ljudi, organizovao neki autobus, neke dece i ovaj, šačica tih, kako bih ja nazvao,
ti koji su ga koji su izdali vladiku, šačica sveštenika i šačica tih biznismena po znakom navoda koji nemaju veze sa crkvom ni sa verom, nego jednostavno u crkvi vide šansu da ovaj operu pare i tako dalje. Ovaj sad oni šetaju, odaju patrijarha po Kanadi. Uglavnom sve slike koje su stavili na njihov website, to je ista šačica ljudi koja je oko njega. Narod još uvijek dolazi u manastir u Milton, kad vladika Georgije služi, crkva je puna. Jedne nedelje su služili zajedno patrijarh i vladika Georgije. Onog trenutka kad je patrijarh počeo da besedi, narod je počeo da dobacuje, što je neviđena scena u mom iskustvu ikad. I onda je narod, kad je vladika Georgije izašao, narod je izašao za njim. Ja bih rekao 90% naroda iz crkve je izašlo i otišlo za vladikom Georgijem, a šačica ljudi oko patrijarha otišla u drugu zgradu. Tako da to još uvijek traje. Još jednu interesantnu stvar koju su uradili, pošto mi izabrano telo, taj eparhijski savjet, smo odgovorni, dali smo zakletvu za vođenje eparhije, finansijski i sve drugo. Oni su, zašto mi pustili patrijarha u konak da prespava, oni su iskoristili tu priliku i promenili brave i jednom reči preuzeli taj konak. Posle kad je patrijarh otišao sad u ovu prošlu nedelju, mi smo uradili obrnuto, pošto mi imamo legalne dokumente da smo mi odgovorni, zato mi smo sa policijom došli i promenili brave nazad i preuzeli to. Međutim, ja jučer dobijam poziv da su oni ponovo doveli policiju, ne znam na osnovu čega, i sad su oni preuzeli manastir. Tako da borba se ovde vodi strašna, a to je sve povezano normalno sa tim što se dešava u Srbiji, sa ekumanizmom. Ne može niko da nas ubedi da nije po strani ekumanizam. Vladika Georgije njima smeta zato što se drži starog. On je 33 crkve ovde osnovo za zadnjih 31 godinu. Manastir i manastirsko imanje i konak i velika biblioteka koja je napravljena pre 3-4 godine. To je sve otplaćeno. Znači, eparhija kanadska je bila jedna od najjačih možda eparhija što ja znam, i finansijski i sve. Šta se sad dešava, to je već bilo u večernjim novostima objavljeno, da eparhija kanadska navodno nema para, da su pukli. A ne radi se o eparhiji, manastiru i to što je vladika zadužen. To je jedan entitet, to je jedna, da kažem, crkva sa imanjem. To se vodi pod jednim legalnim entitetom. Izvini, kamion ne prolazi ovde. I šta se dešava u ove druge crkve po Kanadi, koje su napravljene uz pozajmicu para i tako dalje, pošto je narod prestao da dolazi u crkve, nema para. Tako da neki sveštenici nisu dobili plate ni po 2 meseca. Tako da je luda kuća, neću duže, ali hteo sam, pošto sam svedok svih ovih zbivanja, zbog istine i tako dalje, samo da narod zna da ta komisija, taj sinod koji je poslat ovde, kogod hoće može da ode i da proveri legalno, oni nisu imali pravo da smene dvojicu vladika. To nije u njihovoj nadležnosti. To može samo da uradi sabor. A oni su to uradili pre toga i ponašali se kao da je sve završeno. Ovde u Kanadi je postavljen administrator odmah, znači pre sabora. Postavili su administratora koji je počeo da se ponaša kao vladika i počeo da smenjuje tela, da bira nove upravnike i tako dalje. Da skratim celu priču, Milane, prošlog utorka, znači 9. juna, patrijarh izdaje zvaničan dokument, to su oni postavili na njihovom web sajtu, gde se poništavaju sve njegove odluke koje su donesene ranije, a bilo ih je brdo. I jednom reču priznaju nas koji smo legalno izabrati
u februaru prošle godine u Vinzoru na Jeparskoj skupštini, gde su sve crkve i njihovi predstavnici i delegati bili. Tako završio bi sa tim, Milane, da dam šansu drugim ljudima da pričaju. Mogu ti reći da se slažem sa tvojim razmišljanjem 99%. Tema vere je vrlo škakljiva. Od tebe sam čuo pre nekoliko meseci da o veri i ovome patriotizmu ne treba pričati. To se dokazuje na frontu, kad zatreba, kad zagusti. Znači, nisu patriot oni koji pričaju o patriotizmu. Niti su vernici oni koji pričaju o veri. Vera se živi, doživljava. Patriotizam se ispoljava na frontu, kad zagusti, kad ti neko napadne selo. Ja znam ovde familije koje su ostale bez roditelja i muža, jer je čovek usto uzeo pušku i otišao na front da brani selo. Znaš, on verovatno nikad nije pričao o patriotizmu, ali kad se desilo ono što se desilo, on je otišao na front i ostavio svoj život za odbranu žene, dece i otačbine naša. Tako, to je to. Milane, hvala. Fiko, hvala ti, druže. Živeo mi i prijatno. To je to, uzdravlje. Uzdravlje, svako dobro, prijatno. Dobar dan. Dobar dan, Milane, tvoj Peca. Zdravo, Peco, gde si, čoveče? Pa ja se zovem, ali tebe nema. Nemam pojma, veruj mi. E, dobro. A, dobro, nije ni čudo. Strašna tema i tužna. I vrlo surova, kao i uvek. Ovo je vrlo ozbiljna tema. Samo što nisam siguran da će je svi tako doživjeti. Ma, kako da ne. Kao što vidiš, ti si sjajan analitičar, ja se apsolutno pridružujem tvoj analizi. Ovo je završni udarac našem narodu koji pokušava da raščini crkvu. Odnosno da raščini kroz njihovi agente. Tačno, znaš kako crkvi kažu, po njihovim delima ih prepoznajte. Elem, ajmo kratku analizu kao što ti. Da li se sećaš ti u skorije vreme, otkad je naša crkva postoji, da je bilo mlađih vladika postavljenih? A koji su izazivali zgražavanje njihovim ponašanjem? Ima ih skoro tri puta više nego 90. godine. Tako. Dakle, za 25 godina smo utrostručili broj vladika. Tako. A, Boga mi, ne bi me iznenadilo ko ono u srednjem veku. Znaš, ima 16 godina i da već bude biskup i to. Ali čekajte, mi smo Srpska pravoslavna crkva. Ja sam pravoslavni hrišćanin, ne zanimaju me ove drugi ogranci i otpaci od ovih Latina. Meni interesuju mi, znaš. Da, po tvojoj analizi, ja nisam video mlađe vladike koje su toliko brzo se potrošile sa svojim ponašanjem. Kratko i jasno. Možemo krenemo analizu. Ja mislim, Beco, da za vladičansku službu treba životno iskustvo. Tako to ne može raditi. Tako je, seda glava. Da. Ne samo to, nego u svakom poslu. Da li si video u Americi da neki, osim ovog, kako se zove, Sebastiana Kurca, mladog, da su neko postavili mlađeg? Ma bre, oni mogu i da postave, ali to samo zato što taj ne radi ništa, što neko drugi radi pozadi njega. Tako je. A savjetnici su sede glave. Isto tako i pogotovo u Srpskoj pravoslavnoj crkvi moraju da sede iskusne glave, a ne mlade, usijane glave, pogotovo koje će da se pogorde. Znači, glavni lično neprijatelj, znači glavni koga bi ja targetirao, to je biskup Griška, onda ga se šajemo Griška, Grigorije. Da, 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 da. To je glavni agent njihov sad trenutno. Znači, gledaš po ponašanju, po njegovoj mimici. Ja sam ga gledao kad je bio gost, baš kod Ustaša, kad je gledao Nedjeljom u dva, na hrtu. Znači, šta mu je onaj naš bivši unijat radi, Aleksandar Stanković, inače rođen je u Vojvodini. Znači, strašno šta je bilo. I kako on to dokazuje i kako se valja po... Znači, smo gledali slike kako se valja po Dubrovačkoj katedrali, kako kaže ja biskup pravoslavni, što ne postoji u pravoslavnoj terminologiji. Ja se slažeš sa mnom? Kako da ne? Pa to je jasno... Ne postoji biskup u pravoslavnoj terminologiji. Postoji u rimokatoličkoj ili katoličkoj ili algirikanskoj. Znači, ne postoji u pravoslavnoj terminologiji. Da. A kamo li što se svi ovi pozivaju za pravila svetih otaca, ne može da se moli sa inovernicima i slično. E, to su te mlade glave usijane koje će nam upropastiti crkvu. Mislim, ostaće nas, lepo je rekao Justin Popović, vera će ostati kod nekih
na selu pojedinačnih. I tu se opet ponavlja ono Archibald Rice, ne verujte onima sa kravatama, verujte onima u opancima. Mogu da ti kažem da je meni žao što Srbi ne čitaju više Justina Popovića. Kako da ne? On je malo komplikovaniji za čitanje, nije tako jednostavan kao Nikolaj Velimirović. I Justin Popović je dubok mislac, dubok društveni mislac, pre svega, na stranu teologija, to je, kažem, eto. Međutim, on je ozbiljan mislac o modernom društvu, o materialističkom dobu i tako dalje. Ozbiljan mislac. I njegove reči su zaista proročke. Ne u smislu ovom proroka, znaš, ono, desit će se to i to, nego jedno, ono, bukvalno jedno sociofilozofsko proricanje stvari. Kako da ne, pa nije, a pazi, sada možemo da analiziramo, ja poštujem jako vladiku Nikolaja Velimirovića, vidio si mi ikonu u stanu, ali mnogi zameraju vladiku što je otišao da se bori izvana protiv komunizma, a Justin Popović je ostao u Srbiji i bio proganjan i upropašćavan. Nikad vladika nije postao, nikad ništa, da. Jeste, maksimum, ali bio je svetac. Bio je svetac. Za vreme, ali problem je kod ovih, nastavljamo, znači, ovi mladi su, nažalost, ja moram da kažem, obezbožili crkvu, kratko jasno. Moram, na što kaže, na ovaj dan, što se kaže, vreme je posta, ja lično postim i strašno je to što gledam. Gledamo i ti i ja, zajedno smo bili na liturgijama, gledamo osobe koje neće da uzmu i raspravljamo s njima, neće da uzmu blagoslov od patrijarha. Kaže, ne želim, to nije moj patrijarh. Znači, došli smo do strašnog stadiona. Ali nije to sablazan tog naroda, nego sablazan tih vladika, treba oni stave prst na čelo. Kad narod počne beži od tebe. Tako je, to je strašno. Da. A ne znam, zašto sam targetirao Grigorija? Vladiku biskupa Grigorija, tako se izrazio na hrvatskoj televiziji da je on biskup pravoslavni. Da, da, znači, da. Znaš, citiram kako je rekao. Zato što je on napravio spisak, sećaš se kad je smenjivo vladiku Artemija, odnosno sad kako kažem, koji je isključen iz Srpske pravoslavne crkve, a dalje ima mnogo, mnogo vernika oko njega, pa je otišao da igra fudbal. A ti znaš, ne može vladika, je uvek vladika, ne može da skine mantiju i da se presvuče u civilstvo, nego mora sve vreme da bude. Pa ja si vidio da je skratio bradicu, pa se modernizovao, pa čak počeo oltar da ukida tamo kod njega. Ja sam gledao, pa prima sklonio je oltar, pa znači, te mlade usijane glave. Znači, nije samo on je jedan od prvih tih koji je napravio spisak. Evo sad, ti i ja možemo, nažalost, da kažemo da je sljedeći na spisku, moram da izreknem, možda je jeres, ali daj Bože da je jeres, da kažem da lupam gluposti, da je sljedeći vladika Nikanor. Vladika Nikanor Banatski. Banatski, da je on na spisku, zato što je on je ogorčeni antipapista. Ja sam inače nekoliko puta, pazi, ne poznajem čovjeka, ali sam slušao njegove izjave i meni deluje kao tvrd borac za veru. Na osnovu izjava, dakle ne znam kakva je praksa. Slažem se apsolutno s tobom, znači na osnovu izjava mi deluje da je tvrd u pravoslavlju, ali počeli su da čiste, a taj spisak je napravio vladika biskup Grigorije. Spisak vladika koje treba smenjati i koje treba dovesti reformatorske vladike, takozvane mlade kao što je Andrej Čileđić, sad je postavljen negde. Ja sam lično ga pitao o ekumenizmu, pa je... Pričao sam ti šta je bilo, mogu i... Da, možeš i da kažeš. Auditorijum. On je mislio, kad sam mu donao papire gde se rukuje sa papom, gde priča na engleskom, na nemačkom, on mi mene pitao, sam ja iz službe. Ja sam rekao, ja nisam iz službe. Nažalost i u nasreću vašu. Ja sam običan vernik Srpske pravoslavne crkve, ali mi smeta što se vi tako približavate Vatikanu. Jer ja neću da budem na vašem putu, na putu ekumenizma. Znači, ja sam rođen, što kaže Bane, sa majčinim mlekom sam posticao pravoslavlje. Žao mi je što su moji roditelji, što ih je titoizam i mnoge odalje od pravoslavlja. Pravoslavlje je divno, kamo sreće da ga malo više imamo. I da malo više se čitaju te svetotačke knjige, jer sve je na njima napisano, samo pitanje da ko hoće da čitaju, hoće da čita skraćene verzije, one kao puškice, digesti, tako skraćene verzije, prepričavanje. A tu je, ne znam da se sećaš, sledeći koji je mladi vladika, vladika Teodosije koji je nasledio vladiku Artemija, koji je opšte nepriznat na Kosmetu. Sećaš se, video si slike kako je priznao Kosovo, uzeo njihov pasoš i ličnu kartu i tako dalje. I još druge sablazan, rukovao se sa Tačijem, sedi, ovaj prilazi mu, znaš, ti se rukuješ sa ratnim zločincom.
tačije za nas vratni, ti možda se rukuješ, ako kažeš nemojte da me fotografiš, mislim, naći ćeš načina da izbegneš to, tako? Da. Ja i ti bismo našli načina, bez obzira kad predstavljam tolike vernike, pogotovo koji su stradali na pravdi Boga od tih zlikovaca. Šiptarski pogotovo. Pa ti možda nađeš načina da to izbegneš, a ne da se onako rukuješ, ponosi to i tako dalje. Bio sam prošle godine na Grazimesanu, da će Bog, idem i ove godine. Pričao sam ti kakva je salve odijuma izazvao i taj, onaj vladika, ne vladika, nego izvinjavam se, arhimandrit Sava. To ti je ovaj Twitter Sava, što ga zovu. Da. Što ti je ovaj, da, iguman da. Dečana. A ne znam da si čitao, Patrijarh Moskovski je zabranio da se toliko intenzivno koristi internet u pravoslavne svrhe, jer lako čovjek padne u iskušenje i u prelest, što je apsolutno u pravu. Dok naš Arhimandrit Sava tvituje svaki čas. E, on je izazvao salve odijuma, znači lično sam prisustvao, on je zvižduk njegov, ne znam, ja bi se strašno zapitao kad mi tako narod zviždi na Gazimestanu šta se to dešava sa mnom, da nisam negde na krivo. Ja se sećam, Peco, stariji sam od tebe, Boga mi desetinu i više godina, ne znam tačno. Prvi mladi vladika u našoj crkvi, znaš ko je bio? Baš mlad čovjek. Podseti me. Kačavenda. Ja, jeste Kačavenda. Mislim da je imao 28 ili 9 godina kad je postavljen za zvorničko-tuzlanskog vladiku i bio je prvi baš ono mlad. Posle toga je to postalo pravilo. A koliko ja znam, to pravilo tek od skora je krenulo, nije to nikad bilo pravilo. Ne, ne, kažem, tada je to bio izuzetak i vrlo nešto neobično. Pazi, to se pričalo o tome kako otku čovjek od 28-9 godina bude vladika, znaš. A danas je to kao najnormalnija stvar na svetu. Ono, ne, nema veze, znaš. Pa vidiš koliko su eparhija napravili. Jest. Razdvajaju, Niška je podeljena na Kruševačku, odnosno Rasinsku i Nišku, pa Šabačko-Valjevska je razdvojena. I sad svaki vladika, šta ima, jedan grad sa okolinom? Ne znam da li znaš, evo, to se Rodancija, evo, planira se Raško-Prizrenska da se razdvoji, sad ću odmah ti kažem, pošto čitam to intenzivno, Raška da bude i Prizrenska da bude. Sad treba da očekujem i vladiku Mileševskog, ali verujem da će ovog puta napraviti dve eparhije, odnosno da će do granice sa Crnom Gorom napraviti jednu eparhiju, a od granice sa Crnom Gorom priključiti mitropoliji Crnogorskoj, jer ovaj, neće hteti vladiku koji je u dve zemlje nadležan. Jeste, podelit će parhiju da bude kao kao da se podudari sa državnim granicama. Tako je, sa državom. I ti ja smo u pravu i krenuli smo da se vratimo na tvoju glavnu temu, temu svih tema, ekumenizam. Sećaš se šta je na početku rekao Hočevar, biskup ovaj beogradski? Da, kako da ne, pratim sve njegove izjave. Šta je rekao za pravoslavlje Svetog Savu u Evropu? Seti se, ona je čuvena izjava, sve govori. Srbi, ne možete sa Svetim Savom u Evropu. E, što se mene tiče, ovde sam ga opsovao, neću tvoje medije, naravno, ali što se mene tiče, ja baš hoću. Meni je Sveti Sava u srcu, biće i ostaće dok bude napuštao ovaj svet. A ti nećeš mi odrediti da mi Sveti Sava ne bude u srcu i neću u tvoju Evropu, pred kojim su se zakleli svi ovi, sećaš se, Makterski sporazum, zakleli su se, niko nije obratio da je tu bila figura glavnog pape koji je blagosiljao Evropsku uniju. Znaš šta meni ovo govori, ovo što je papa pokrenuo? Kad vratiš malo film unazad, znaš, papa nije neko ko bi odvalio tek ono, ajde da probamo. Negde postoji uverenje da je stanje u našoj crkvi takvo da je vreme da se krene u ovo. Slažem se s tobom. Da je znači, oni su ocenili da su odneli prevagu već i da je sad samo tehnička realizacija ostala. Oni možda jesu odneli prevagu što se tiče crkvenih velikodostojnika, a što se tiče naroda, nema šanse. Pazi, Beograd jeste Srbija, ali nije Srbija. Ti znaš, glavno biće su nosili ljudi, odnosno posporno se nazivaju provinciju, u stvari to su pravi srpski geni, a ne ovde ovi mešanci i Facebook ratnici i Twitteraši, takozvani, znaš i sam, iz fotelja bi da ratuje, a niko kad treba negde da se krene, svi junaci nikom ponikoše. Da, ma ja, inače,
ti što mi pametuju o pravoslavlju i tako dalje, ja kažem idemo nedelju da liturgiju, jao ne mogu, spavam, jao ne mogu, idem ovde, idem onde. Pa jednom nedeljno možeš da za liturgiju vreme odvojiš. Neće ti pasti kruna sa glave. Znaš, mnogo sam umoran, radi, pa dobro, svi smo umorni, radimo od jutra do sutra kod crnci, tako je vreme zlo došlo. Da. Ja... Odvojili smo se mi sami od Boga, pa i od crkve, da se više nas skupi i kaže nećemo. Kao ja, nek ustane neko neka kaže, zašto vi tog smenjujete, zašto ste vi za papu? Neću papu, eto tačka, mu kaže, uneseš mu se u oči i kažeš mu, neću da vas vidim sa papom. A ne preko interneta da mu kažeš, e, ja, to se mi, to ćeš, baš će ga svakaj potresti. Živa reč je živa reč, kakva god da je. Da. Ja sam bio u, ti znaš, kome je sprečio da, ga, da ne opsujem Hočevara. U to da ne imenujemo, nemamo odobrenja o tome da pričamo, Naš, u parohijskom domu. Paroh. Crkve Svetog Marka. Da, znam, kad je prilazio, ja sam teo da ga opsujem, da ga izbacim napolje. Šta ćete vi ovde, idite sve prvo, nemoj, molim te da praviš scenu, došle dan čestita. Vaskrs je danas, nemoj. Znaš ko mi je to rekao, nemam blagoslovi dozvolu da pričam ko je rekao, jedan od čuvenih sveštenika Srpske pravoslavne crkve. Ja sam lično teo ga izbacim napolje. Eto. Ne znam, ti kaže, ja sam samo uveren da... A ne, da, ne tim činom što sam ja neki zlikovac, manijak, ludak, nego činom, hvala vam, ne želim da vas vidim dok se vi ne pokajate. Prvo morate u Jasenovac da se pokaje vaš glavni papa, pa onda možemo lepo da razgovaramo, da popijemo kafu, da popričamo, gde su nam crte. Vi dan danas tamo u Hrvatskoj ne smeju da ćirilica se spomene. Srbi ne smeju da jedne table spomenu, postave, tako. Ne znam se vidio, najskorije deca išla da postave ćirilične panoje po kafićima, po Vukovaru, svi su ih odbili. Da ček da vidimo kako će Hrvatsku da osude sad za kukasti krst. Nikako, ajde se kladimo. Pa naravno da nikako, plažete. A šta će nam onda ekumenizam? Prvo pitanje, svi pitanje, šta će nama ekumenizam? Ekumenski pokret i sporazum. Znači da se ponovo svi sjedinjujemo pod jednom crkvom, ali da ta bude jedna crkva pod vlasništvom, odnosno nadzorom i rukovođenjem pape, tako? A to mora da se napomene. Znači, papa mora da bude glavni rukovodilac ekumenskog pokreta. E, ja neću da mi papa bude rukovodilac. Znaš šta, Peco, ja uopšte ne vidim smisao čak ni u toj priči da se pokaju. Prvo, svi znamo da to pokajanje nikad ne bi moglo bude od srca. Drugo, meni, lično, što se mene tiče, dakle, govorim potpuno u svoje ime, ne mogu govorim ni u čije drugo ime, da mi se papa preseli u Jasenovac. Pala je karta, znaš, 700.000 mrtvih, niko ne diže iz groba. A pitanje možda, pa čekaj, Izraelci raspoložuju sa preko milion mrtvih. Jesmo mi, a to je naša sramota, Milane, mi nikad nismo uzeli da forenzičke timove angažujemo, da povodimo kosti tih mučenika, da ih doslovno sahranimo. Ne, ja koliko znam, prva priča, 49 ili 50. Ona dedirava komisija 730.000, ali to je rađeno na osnovu upoređenja popisa stanovništva, znaš. Nije foreznički urađeno, nego na osnovu popisa stanovništva i to je neka cifra koja cirkuliše kod nas. U Hrvatskoj cirkuliše od 30 do 80 hiljada. Da, to je pisao Tuđman u njegove knjizi. Jeste, to kod njih tako cirkuliše, 30 do 80 hiljada, od toga 2/3 Jevreji i Cigani, a možda i 50 Srba, možda u svemu tome. E sad, dobro si me podsjetio, što se kaže, Šlavoš si mi dao da podsjetim ljude za Stepinca i za tebe, da verovatno ti se sećaš toga to. Zašto se niko od naših, na našu sramotu i bruku, pošto sada Rimokatolička crkva hoće da ga proglasi za sveca, ne domogne Stepinčevi dnevnika. Tamo piše kako nas ocenjuje Stepina, znači svojim rukopisom. Znači s jedne strane faksim i rukopise, s druge strane prepis. Ćiriličnik stave. Kako nas vređa da smo šizmatici. To, niko od ovde, znači svi junaci, znači niko se nije... Imaš prepise, imaš original njegove prepise, imaš pravo da tražiš. Da, meni nije jasno samo kako smo došli u tu situaciju da kad te neko opljuje najstrašnije, nagrdite, a mi dođemo u situaciju, ajde kad čutimo, nego dođemo u situaciju, znaš, ovaj, ispominje ti se majke srpske, a ti mu kažeš nije lepo da tako pričaš. Pa jeste. Potrebno se, Radišić za u neokortikovnom ratu tražio da zašto mi nemamo... agenturu da pratimo Vatikan šta radi. Zašto nemamo njihove spise? Samo da kanališemo šta se sve o nama radili. S
složiš u dokumentaciji, fail pripremiš i kad potrebi izvučeš i postaviš. A ovo ste vi rekli, a sad ovamo pričate jednu drugu. Da. Znači sad ih očeval za ekumenizam, a vama je rekao ne, može da, ne možete u Europu sa Svetim Savom. Pa ne može se, to se... Da, to sve da se to pomiri... To se zove ambivalentno. Znaš čega se ja plašim? Radi malo ovako, malo onako, pa ne može. Ja se plašim da će lude Srbe navući na jeftine fore. Prva fora će bude, ajde i da odemo u taj Jasenovac se poklonimo, onda će Srbi reći, čak i učene srpske glave, pazi, koje nasedaju na te fore, kao dobro klekuje u Jasenovcu. Šta to znači? Vratio ih u život. Yes. Vratio je 2-3 miliona njihovih potomaka nerođenih. Stvorili tako su se. Je. Tako to mi pričaš uopšte, ta priča ne prolazi. Znači... Tako je. Nema. Pa to treba da se napravi ratni. Prvo, mi smo krivi. Ja kažem, krivi smo. Mi do dana današnjeg, evo Hrvatska je, pravimo tužbe i kontratužbe protiv Hrvatske. Zašto niko nije tužio Hrvatsku i Vatikan za genocid? Zašto nisi Hrvatsku, nezavisnu državu Hrvatsku tužio za genocid? Zašto nisi tužio Rimokatoličku crkvu za otet? Znači, to je blago, gomila blaga otetog tamo. Sjeti se Zavod Svetog Jeronima koji dan danas rovari protiv nas i da nas unijati po svaku cenu. Ne znam, ja imam svoju predstavu o tome, ja sam možda malo radikalniji u tome, odnosno slažem tvrđi se, sam ne, u tome. Ja sam ja se apsolutno slažem s tobom. Ja sam za samo čist reciprocitet. Koliko nas tamo, toliko nas ovde. Razumeš? Čista reciprocitet. Ne možete vi ovde da emitujete program, radijski, jer ti ovde imaš njihov rimokatolički program, zove se Radio Marija. Da. Jer možemo mi, Srpska pravoslavna crkva, nema veze da emitujem pravoslavlje danas. Hoću u Rimu da emitujem pravoslavlje danas. Hoću, eto. Jer može? Ne može. E, hvala gospodo, ne možete vi ni ovde da emitujete program. Ne možete Radio Marije, ne možete... Hvaljen Isus, ne možete, gospodo. Može čist reciprocitet. Koliko naših tamo, nema tu, to je čuvena agentura. I to da se broje sekunde, dakle, da, ne je, ono od prilike. Na čist reciprocitet. A opet smo otišli mi, večito smo mi, ajde mi popustimo. To je, ne znam da li si pročitao u prethodnim člancima Ratko Dmitrović u Novostima, fantastične članke. Večito je kriv ovde srpski nacionalizam. Svi drugi nacionalizmi su dozvoljeni, to je da ti parafraziram, dozvoljeni su, ali nije dozvoljen srpski. I do dana današnjeg, od Tita je ostalo, to je naše, i od kralja Aleksandra, srpski nacionalizam treba se potiri. A ti mali narodima, njima se toleriše. Pa evo dokle smo došli. Da. Kako tolerisanje? Kad ja vidim, kad dođem kod Šiptara pa gledam dole kako su nam uništena groblja i crkve. Čekaj, kako da ja tolerišem Šiptara ovde? Kakav je to narod koji vrši nuždu u našim crkvama? I lomi ploče na groblja. Šta smo mrtvi krivi? Ajde. Kaži mi, kako se niko na tom RTS-u nije bavio, kakav je to narod, kakav je to ljudska psiha koji može da vrši nuždu u crkvi? Veliku, malu, nebitno. Da to njemu, znači, to je hram Hrista Spasa u Prištini. To je klozet. Da. Kakav je to narod? Kako možemo mi tom narodu ovde da priređujemo Mirdita, dobar dan? Da. A ti ne zaboravi, u Prištini se gradi najveća katolička katedrala na Balkanu. Znam i to. Opet sve, će se... A opet je sve pod njihovom kapom. Znači, opet će se oni lepo složiti. Tako je. Da, ja šta? Ne veruj Latinima, ni kad ti darove donosi. Ništa. Izreka. Tako je. Peco, druže, hvala ti puno što si se javio, pozdravi porodicu i ajde da se vidimo malo. Tako, ađe, čujemo se mi privatno, hvala ti. Živio mi, prijatno. Evo je Lea na Skype-u. Alo, Lea. Ćao, Milanče. Ćao. Evo, ja sam samo na brzinu, pošto žurim, a i da ne zadržavam vezu, ovom dečku, izvinjam se, nisam upamtila ime, što si sad završio razgovor sa njim. Peca. Samo da mu poručim, verujem da sluša... Pošto je mene jako zanimala konkretno taj deo istorije, Jasenovac, te jame Jadovno, šta ja znam, neka pogleda, Srboljub Živanović, možda i jeste on gleda, pošto je rekao, niko to ne govori o tome. Taj čovjek, to je jedan već prilično star čovjek, ja se nadam i da je živ, koji je onako vrlo, ceo život je posvetio proučavanju te teme, došao do određenog broja, znači, taj broj sad koji oni desetostruko i više umanjuju, neka pogleda na YouTube-u, neka pogledaju svi koga zanima, Srboljub Živanović, ima emisija Srboljub Živanović i Vesna Pešić, skrivena ili prekrajana istorija Srba, tako nekako.
Znači, to je onako obavezno za svakog ko želi da zna pravu istinu. To je čovjek koji je bio u nemilosti Titovoj, koji je morao da ide živa u Engleskoj i u Engleskoj se bavio, znači, ovaj, time i došao do nekih onako zapanjujućih otkrića. E sad, naravno, taj glas je ovaj, slabašan, ali nikad se ne zna, ono, mislim. Ako krenemo da otkrivamo sve istine i da ih plasiramo tamo gdje treba, možda će i doći do istine, pravo, do onog do čega treba da dođe. Da, da. Eto, znači Srboljub Živanović. Da, vidiš, ne znam da si slušala moju koleginicu Draganu i njenu ideju za jasenovačke žrtve i tako dalje, uopšte za žrtve Srbova u ratovima. Odlična ideja, da. Ideja odlična, sad stavi prst na čelo. U kakvom smo mi stanju kao narod? Zamisli kad bi trebalo da 1,5 milion Srba skupi 1,5 milion evra, da za svakoga kupimo po jednu ružu, 1,5 milion ruža. I to ne da neko izvadi 1,000 evra, nego da 1,5 milion Srba da po 1 evro. Dakle, da svako po jednu ružu kupi. Ne ono, jedan kupio 1,000. Nego da svako, da se odvoji 1,5 milion Srba od 1 evra, misliš da je to izvodljivo? Ja mislim da nije. Ode. Puče veza. Dobro. Ićemo na pauzu, pa posle toga čitamo poruke da se odmori Aleksandra, crče dete ovde radeći. Puštaj neku muziku. Vraćamo se u Dnev Srbije, poruke, Dule piše, crkve na Vučićevoj liniji na Kosmetu su se pokazali u punom sjaju, veliki broj vladika je već pokatoličen svojevoljno, primajući papin prste, neki sa zadovoljstvom ljube ruke kardinalima, potpisana je dozvola Vatikanu da otvara svoje škole u Srbiji. Ko će da ide u te škole? Pitanje je meseca kad će biti potpisan novi konkordat, ali zbog toga se neće ginuti kao nekada. Vera je u Srba postala za pokazivanje, a ne deo identiteta. Nažalost, veliku si istinu rekao Burazeru. Tačno je postala stvar za pokazivanje šminka. Da, dobro si to uočio. A ovo što se tiče ovoga, juče sam šetao gore. Aleksandre, znaš ti onaj deo tamo iznad stadiona Čukaričkog? E, tamo, ono je, ja nisam znao, ono je drugo Dedinje. I tamo škola, pazi, škola stranih jezika, kaže, za male svetske ljude. Pa ja kažem, pa koliko treba budeš mali da već budeš svetski? Šetao sam sa ženom, iznervirao sam se. Malo nisam šutno ona kolica u kojoj je bilo dete. Kažem, pa koliko treba budeš mali da bi već bio svetski? Koliko Srbin treba da ima 2 godine da bi već bio evropejac? Mislim, koliko treba da ima godina? No, Branko kaže, ako se čeka Draganu vrati povratnica, znači da ste vi primili pismo. Da, bome. Rade, kaže Milane, meni su ove priče jako smešne i tragične u isto vreme. Ako malo primetiš, vidjet ćeš da su bivši komunisti za to da se ujedinimo u veri sa onima koji su nas klali po Jasenovcu. To je ista matrica, ujedinjaš se sa nekim ko želite satre, kao kad ovca ide na klanje. Ne da ide ovca na klanje, ovo je analogno onome da ovca ide pravo u čopor vukova. Znači ono kao da se druži s vukovima malo. Dalje nastavlja, mene nikad neće moći da natere u matricu, da se bojim đavola i pakla i da zbog toga idem u crkvu i dajem dobrovoljne priloge. Malo je ovde prostora da napišem šta mislim o hrišćanstvu, ali kada bi mogao dati analogan primjer, to bi glasilo ovako. U globalnom sazrevanju u čovečanstvu mi se sada nalazimo u pubertetu. To znači da su nam pričali priče kao mali deci u koje smo verovali i sad kad je došlo vreme da sazrimo i da se osvestimo i oslobodimo se straha kao osnov činioca vere kod katolika, ali i pravoslavaca, oni žele napraviti jednu svetsku religiju i tako nas opet ulove u kavez naše gluposti. Dakle, hrišćanstvo je u prethodnom periodu bila jedna moguća paradigma za taj nivo svesti čovečanstva. Sad kad imamo toliko razvijenu nauku i metafiziku, zaista je neozbiljno prihvatati paradigme koje su važile u srednjem veku. Izvini što sam odužio, pozdrav. Pozdrav, druže. Milane, moja grupa prijatelja je 10 pisama napisala i u pošti smo i predali dalje. Ortodoksno, ne kažem tvrdoglavo, nastavljam ono što mi je deda Steva ostavio. Datume ne menjam jer sebi ne mogu da dozvolim da izneverim mog pokojnog dedu Stevu i pokojne roditelje ortodoksno hrišćanstvo. Poštujem sve tuđe verske praznike, ali i svoje ne dam da mi menja niko i tu nema ni govora i tačka. Ja isto, svako ima svog nekog deda Stevu koga ima. Kome je deda Steva bio u partizanima, taj ga nema. Taj mora da ide drugačije da traži veru, ali ja isto tako, izneverio bi pretke, a to ne želim da radim. Ne želim da budem prvi Milenković u mojoj krvnoj liniji koji će sad da petlja sa braćom nešto. Stane kaže, pa može se slavi u isti dan, zašto da ne, ali neka se oni potrude da prihvate stari način
obračuna samo za taj dan i rešili bi elegantno dobru volju za njihovo htenje. Stane. Branislav kaže, a šta je sa blagodatnim ognjem? Kaže, da, to je još jedan slušac, mislim Miroslav rekao, kaže da se blagodatni oganj pali na taj dan, dakle samo na taj dan, a ne katolicima se ne pali. Hoću da mi Bane bude advokat ako bude zatrebalo u Srbiji. U Srbiji ti ne treba advokat, potrebno su ti dobre veze. Da, kaže, da li je trenutni sagovornik mislio je na, mislim, Branu, kad je Brana to govorio, tad je još napisao poruku, upoznat na čiji Vaskrs se pojavljuje blagodatni ogenj u Jerusalimu i banalizuje problem, jer crkva je jedna i vera ne može da se posmatra kao dnevna politika. Vlada kaže, poptovanje za srpski narod u Kanadi, šta li si to teo da kažeš, a poštovanje, verovatno, za srpski narod u Kanadi, piše poptovanje, znaš. Drago kaže, potpisujem svaku Banetovu reč, ne moram se javljati, bilo bi ponavljanje. Još jednom po stoti put da pomenem taj skup u Firenci kad je Đurađ Branković nije dozvolio našem patrijarhu da ode na đavolji skup 1439. godine, a čak i ruski ode, pa ga posle toga veliki ruski knez krati za glavu. To je bio vladar od časti i imena, to je bila Srbija. Drago, ja ovako kontam. Ne ulazim ja u teološke rasprave. Prvo, nemam volje, drugo, u tim raspravama niti ima kraja, niti ima rezultata. Drugo je nešto pitanje. Ti pamtiš, veliki si momak. Kad god su hteli nešto da nam urade, uvek su pravili samo jedan mali korak na koji mi pristanemo, jel, kao nije to ništa bitno. Pa onda dolazi sledeći mali korak i mali po mali korak, evo nam granični prelazi na Kosovu, evo nam šta god hoćeš. Prodaja Telekoma, EPS-a i stotinu drugih opačina, sve po jedan mali korak. Svaki put kad se žaba kuva, samo jedan stepen više nego što je bilo ranije. Nije pet stepeni više, po jedan stepen više. Tako da mislim da bar u nekim stvarima treba kažemo dosta i tačka. Znači, nema razgovora, ne želimo uopšte da učestvujemo u tome i to je ta priča. Dobar dan, Dule. Dobar dan. Zdravo, zdravo. Me čuješ, čuješ. Čujem, čujem. Dobro, pročite se ono što sam napisao, ali znaš, treba dosta toga više da se napiše da bi se shvatilo šta je katoličanstvo. Ja mislim da ove pola našeg naroda, ma kakvi pola više, pojma nemaju šta je katoličanstvo. To ti je... Pazi. Mali po mali korak, ono granični prelazi na Kosovo. Evo nam šta god... Ugasi stream, Dule, sad čuješ prethodni... prethodnu dobro, priču. Javit ću se kasnije, moram da se prešaltujem. Ajde, nešto. Važi. Važi. Ajde, idemo rado, kaže Bojan u kanadski crkveni cirkus Colorado. Drago Šubara nagradi vladiku kanadskog, ovaj slušalac patrijarha, ne treba nama neprijatelj. Malo greši, ovaj slušalac pravoslavni Arapi, a Sirci i Sirijanci imaju biskupe, a ne vladike. I oni koji gledaju stari i oni koji gledaju novi kalendar. Evo ga, Niki na Skype-u. Alo, Niki, dobar dan. Alo. Niki, ništa, ajmo dalje. Dragana kaže, Milane, aha, Justin Popović je neobično cenjen u Grčkoj, nijedna ozbiljna rasprava ne može da prođe bez citiranja i pozivanja njegove reči. Razlika među nas, pravoslavaca i katolika, je toliko velika i duboka da smo mi praktično dve različite vere. Veliki pozdrav od Dragane. Ja to isto mislim. Mislim da su razlike veće između pravoslavlja i katoličanstva nego recimo između pravoslavlja i budizma. To što smo mi kao hrišćani, pa to je onako. Dule, jesi li rešio problem? Sad je bolje sad. Jeste. Šta sam teo da kažem, narod ne zna u stvari šta je katoličanstvo ovde, ovo je naš pravoslavni narod, naš. Ljudi osjećaju, ovi koji su se javljali, osjećaju ono što se kaže nagonski, da to ne valja, znaš, bez obzira na Jasenovac, da se razumemo. Jasenovac, oni su preledili više Jasenovaca u toku njihove istorije, znaš. Nama jedan Jasenovac, a ja, mnogima drugima. Nama jeste jedan, a bio je i onaj pre 914. do 918. znaš. Pa bio je jedan mini Jasenovac su osvojili Carigrad 1204. katolički vitezovi. Pa su onda, oni su vodili te krstaške ratove u ime Hrista, a u stvari sve ti je to bilo
zbog pljačke, razumeš, i ubijanja, širenja teritorije i bogaćenja njihovih papa. Ima par knjiga, a na primjer interesanta je katolička enciklopedija, nikako nisam uspio da dođem do nje, koja govori o njihovim papama. To kad pročitaš kakvi su to tipovi bili, pogotovo oni tamo iz renesanse i pre-renesanse. Boržije i to društvo. To su neverovatni tipovi, razumeš? Ali oni su svi ostali kao veliki naš, oni i dan danas se njima klanjaju i u njih veruju, znaš, to su njihove pape, jel? U stvari to su bili zločinci, to su bili orgijaši, razumeš? To je, pa oni su imali jednog ženskog papu, znaš za to? Znam. E, pa su onda napravili onu šuplju stolicu da ih proveravaju kad dođe tamo, Da upipaju malo. Pre glasanja, jel? Da. Yes. Postoji ta priča, ne znam da je ona tačna, ali znam za tu priču. Pa, katolička enciklopedija u nekom navodu, navodi kao tačnu, znaš, tako da... Znaš, to je, u stvari, to katoličanstvo, to ti je, kako bi ti rekao, šta su sve do sada uradili u ovom svetu, to je jedna krvoločna družina koja vlada ovim svetom toliko dugo, jednim delom, ajde da kažem, ali imaju dosta vernika, razumeš? I to tako treba prihvatiti, mislim ne prihvatiti, nego jednostavno znati da sa njima nikada ništa, bez obzira, ne znam ko može tu da dođe da klekne i da se valja po Jasenovcu, nikada ništa, jer oni su takvi, oni neće biti bolji. Ja ne znam, Ko može da veruje da će biti drugačije? Šta kažeš ti? Ko može da veruje da će biti drugačije? Ne mogu da budu nikako... Ko može toliko naivan da bude da veruje? Nikako drugačiji. Pa pazi, njima je sad napokon su i to ostvarili, da je papa postao, da je jezuita postao papa. A to je najpokvareniji red kod njih, jezuiti. E sad ja ne znam ko je pravi papa, u stvari ko je crni papa, još se nisam time bavio, jer oni imaju dvojicu, imaju ovoga koji je isturen, a imaju ovog drugog, crnog papu. Tako da, tu sa njima, to što oni pričaju, šta hoće, ovi naši, ja mislim da su legli na rudu i to će, i tu može svašta da izađe. Ja ne znam kako će narod to da prihvati, ali onaj pravi narod koji zna i koji poznaje, pa taj, to me nikad neće pasti na pamet. Ja mislim. Ja ne znam, ali ovi koji su postali vernici u zadnjih 20 godina, njima je sve jedno, razumeš? Jer ako je neko iz ove... Hoće po refleksu poći za crkvom. Jer je odatle dobio veru, nije dobio veru od dedova, nego je dobio veru od crkve. I onda će refleks da nastavi da ide za onim komu je dao veru. A mi ćemo opet nastaviti da idemo za onima koje nama dao veru, dakle za dedovima, i to tako. On ide, pazi, on ide u crkvu zato što eto to tako neko treba, pa će tamo nekog da sretne, pa će ovo, pa će ono, razumeš? To tako funkcioniše. A možda i plaća članarinu u parohiji zato što eto došao pop pa mu rekao, znaš šta, ti treba da plaćaš i šta ja znam, znaš. To tako funkcioniše kod nas. A onaj koji zna, ja na primjer znam, na primjer, oko naših popova, tu ima svačega. Ja se sećam priča nekih koji su meni pričali, moji ujaci, moja baba, moji deda, razumeš? Pa to je da se smeješ dan danas. Kakvi su naši? Razumeš? Nisi ni oni cvećki. Da se razumemo. Ali to su priče, jer oni su to doživeli. Mada se ja, na primjer, jednom doživeo, ja nisam veromo šta mi je čovjek rekao. Pop. U crkvi Svetog Marka, ja sam neka sliko svadbe, znaš. I sad ide kamera, ide reflektor, ja se uključim tamo, ima na onim stubovima za struju, znaš. I uključim zbog reflektora da može lepo da slika venčanje. I sve se završi i mi da krenemo i on kaže, slikar, dođe ovamo, naš pop. Kaže, daj pare za struju. Znači, možeš ti to da veruješ, a mladoženje je verovatno sve platio tamo što treba, znaš. Eto, ja malo je falilo da mu kaže ono sred crkve, ali ajde, suzdržao sam se, znaš. Tako da,
ima i kod nas svačega. Ono što čovjek veruje, ono što je u njemu, to je u njemu i gotovo. No tu, tu što se mene tiče, patrijarh može bude kogod hoće, ali zasramotuje da, da oni prvi prihvataju to papsko prstenje, da ih hvale, da se kunu. Pa ja sam video ovaj Irinejev, gde on hvali papu i to ono ko je bio Benedikt ovog, pre ovoga. Mm-hmm. Znaš, i to je takav hvalospev. Pa mi ne znam, ne možemo bez njih. Razumeš? Šta me briga bre za njih, neka žive svoj život tamo kako hoće bre. Mi smo ovde pravoslavni, mi smo Svetog Save, to je naše i gotovo. Što kaže ja. Bane, ja ću da slavim Božić i Uskrs i šta znam kad se njima oći. Ja slavim kako si do sada slavio dok sam živ, a klinci posle kako hoće, šta ima tu. Eto Bane, da ne zadržavam više. Hvala ti Dule, živa mi. Ćao, prijatno. Ćao. Alo Slaviša. Alo. Alo, zdravo. Ej, samo sekundu da ugasim trim. Mi ovde isto u Australiji imamo ovaj problem sa vladikom. Pa nažalost ovaj naš vladika Irine i Dobrijević ovaj pokušava na svim mogućim načinima da uništi Srpsku pravoslavnu crkvu. Da je ovaj prikloni katoličkom običaju i da zajedno što kaže ovaj se ujedinimo. A da pogodim da braća katolici nemaju te probleme u Australiji. Pa ovaj nažalost par crkava srpski je njegovom naredbom ili kako već uništeno. Narod kao narod počeo da se povlači. Imali smo ovaj u Kizbaru, mislim da je to bilo i u novostima, da je sveštenik dozvolio muslimanima da u našoj sali koja je pri crkvi ovaj dođu i da vrše njihove obrede. To je su u pravoslavnoj na pravoslavnom zemljištu. Tako da smo mi pisali peticiju za uklanjanje ovaj vladike i na kraju ništa nismo radili. Valjda je baš takav potreba. Znaš kako, ovaj, hvala Bogu, ja sam, što kaže, vaspitan u tom pravoslavnom duhu. Doći će, koliko ja mogu da vidim, do toga da se crkve priklone ovaj, Vatikanu i to. Sad, narod kao narod, onaj ko bude, ko ostane veri ovaj, pravoslavnoj, on će odlaziti po manastirima, ja mislim da će barem tamo ostati duhovno, što kaže ovaj u pravoslavnoj veri jaki, a ovo što se dešava sve je to biznis. Da, toga nažalost ovde je toliko očigledno da to je stvarno van pameti. Jasno mi je. Da jedan sveštenik, baš pričam o tome što je bio u Kizbari crkvi, da on ima ovaj, negde oko desetak kuća, ovaj, da je otvorio krematorijum za spaljivanje, ovaj, to samo govori da je samo biznis u pitanju. O veri nećemo ni da pričam. Od toga, nažalost, od njih dolazi ta
kako da kažem, ovaj, umesto da zbiraju ovce, oni nažalost guraju od sebe. Da, da, hvala ti. Još nešto? Imam još nešto. Kaži, kaži. Irine, ovaj, o kome mi, o kome smo mi pisali peticiju, pokušava da, znači, da na engleskom jeziku vodi službu, što je van pameti. Mi smo svi Srbi u nebitno da li smo u Australiji, u Americi, u Kanadi, mi svi, što kaže, pričamo i razumemo srpski i očekujemo da se služba vrši na srpskom, a ne na ovaj engleskom jeziku, što to oni forsiraju, kao što kažem, pokušavaju da nas odvoje od pravoslavlja, od Boga, da nas priklone katoličanstvu i nadam se da neće uspeti. Mislim, neće uspeti što se tiče ko stvarno veruje ovaj, i u Boga i u veru svoju, ali ovaj mladi naraštaj što dolazi, za njih me samo strah. Ja mislim da je ovaj mladi naraštaj manje ugrožen, da je najugroženiji srednji srpski naraštaj. To su oni koji sad imaju od 30 do 45 godina, oni su najugroženiji jer oni su bili plen tih priča 90-ih. Oni su se pocepali u dve struje. Jedna struje je evropsko krilo i druga je pravoslavno krilo. Ali pravoslavno krilo vezano za crkvu, a ne za, za nasleđe. I oni su prirodni plen svih tih priča. Ma razumijem je trebalo. I zašto ja ovo kažem? Zato što ovde, recimo, na zapadu, veoma retki koji su očuvali srpstvo i pravoslavlje u porodici, evo ti mladi naraštaj, barem ja koliko poznajem, svi pričaju na engleskom i oni odu u crkvi, to ti je više kako se ko obukao, šta je ko obukao i to se dođe jednom u, recimo, na Uskrs i na Božić i to ti je to. Da, razumem. Odakle si rodom? Iz Jagodine. Ti si mi manje više zemljak. Ja čujem moravski naglasak, ali nisam bio siguran, pošto se isto govori u Jagodini i u Smederevu, znaš. Ocenio sam da si odatle, negde, na tom potezu i u Požarevcu, jel? Znači, ipak Jagodina. Jagodina, pa silom prilika sam, što kaže, eto, napustio, da kažem, zemlju, ali ako da, Gospod Bog, svi se mi vraćamo nazad, odakle su nam korenje. Ja mislim, dok se ti vratiš, da će Jagodina se zove Palm Beach. To je jedna tema o kojoj sad ne bi da baš... Dobro, zezam se, naravno, ne mislim ozbiljno. Mada ko zna. I mnoge druge stvari sam mislio da se zezam, pa ispade tako. To je tako. Hvala ti puno, druže, što si se javio. Ništa, Živio mi, pozdravim. Ovo me je malo pogodilo, Hajde, što vidimo ovde šta se dešava, ali da se to počelo dešavati u Srbiji, to je zaista postalo krajnje. More, niste vi ovde, odavde sve i kreće, nego niste vi ovde, pa ne znate. A odavde sve kreće. I taj vladika tamo koji radi, zar stvarno misliš da radi protiv naloga patrijaršije? Smenili bi ga za 15 dana. A da, umalo da zaboravim i ovo. Nažalost, ovaj vladika o kome ja pričam je, Bože me prosti, nastran, tako reći gej. Pošto desilo se da moj kum koji je mene krstio je putovao jednom prilikom, avionom, ne znam, da mislim da je išao za Srbiju, šta ja znam. Pa je imao prilike da očima svojim vidi kako se, za Boga, vladika ljubi sa, da ne idem
do te mere, ali ovaj, to je zaista van pameti. Da. Preozbiljno shvatio bratsku ljubav. Zemljače, hvala ti puno što si se javio. Pozdravi porodicu. Vaš. Živao. Hvala tebi. Ćao. Dobar dan. Dobar dan, Milane, Vladinom telefonu, pomaže Bog. Bog ti pomogao, zdravo. Nemam običaj da se često javljam, međutim zaintrigirao si me sa temom. Želeo bih da ti odam priznanje, da ti čestitam što vrlo ozbiljne teme stavljaš u zadnje vreme. Mislim da su vrlo važne i vrlo su bitne. Možda čak u ovom momentu i najbitnije. U zadnjih 14 dana je bila takođe jedna emisija o veri, religiji. Da. Ja intuitivno osjećam da se sprema ozbiljan udarac sa te strane. Da. I zbog toga ovo radim. Znači, nisu to teme koje ja rado guram, ali osjećam da se sprema ozbiljan problem i zbog toga. Da. Ja sam iskreno, znači, a priori protiv bilo kakvog ekumenizma. Znači, pogotovo pod okriljem bilo koje crkve ili Rima ili šta ja znam. Međutim, očigledno da se stvari odigravaju i idu u tom smeru. I mislim da će to jako teško biti da se čovjek odupre tome. A postavio bi ti samo jedno pitanje. Da li je za tebe Biblija neki, kako da kažem, nešto što ti ceniš ili, kako da kažem, da li je to za tebe neki autoritet? Neprijatno me stvar pitaš. Kako ti kažem, pročitao sam je prvi put kad sam imao jedno 7-8 godina u ilustrovanom formatu, to je ona plava Biblija da. Za mlade, ilustrovana i tako dalje. Pročitao sam to i, kako ti kažem, bila ona inspirisana ili neinspirisana, meni je uvek delovala kao jedno protivrečno štivo. Da, pa mislim, s obzirom da si rekao da ne ulaziš rado u teokratske diskusije, Neću ni da potenciram to, znači apsolutno sam protiv bilo kakvog ekumenizma. To čak nema veze, kad kažu protiv ekumenizma, to nema veze sa teološkim postavkama. O, mislim da ima i tekako. Možda ima za neke ljude koji su tako nastrojeni. Ja se ekumenizma i katolika plašim zbog Jasenovca, a ne zbog doktrinarnih razlika. Pa... Znaš? Jer to je nešto, doktrinarne razlike mogu i da se opeglaju, a Jasenovac ne može da se opegla. Pa nije samo Jasenovac u pitanju. Ima jako mnogo drugih stvari koje su učinjene. Naveo sam Jasenovac kao primer, samo eto. Da, naravno. Šta je sa 100 miliona Indijanaca? Šta je sa 300-400 hiljada Hugenota? Šta je sa 6 miliona Jevreja? Da. Mislim, nije... Nas Jasenovac naravno boli, jer je to ono naše, ne? Što smo, tako da kažem, što smo pretrpili, u stvari ne ja lično, ali naš narod, ne? Ali u tom smislu, znači, jedan od papa je prije par godina bio u Dahau ili ne znam u kojem logoru i pitao je: Bože, gde si bio kad se ovo događalo? A ja sam se pitao: a gde si ti bio kad se to događalo? Zašto ti nisi digao glas protiv toga? Da. Zašto na desetine, na stotine hiljada katoličke sveštenika nijedan nije digao glas protiv toga? Zašto su ušli u konkordat sa Hitlerom? Zašto su potpomagali dolazak na vlast Hitlera? Ne? Da. Ne? Ali ima jedna stvar, recimo, koju očigledno niko do sad, ja ne znam da li ljudi uopšte razmišljaju o tome, ali vidi jednu stvar. Mi imamo, recimo, jednu instituciju Ujedinjenih nacija. I da li primećuješ da ne postoji predsednik Ujedinjenih nacija?
Generalni sekretar postoji. Generalni sekretar, ali ne postoji predsednik. Ne. Zašto ne? Kaži mi ti. Pa zato što je to mesto rezervisano za jednoga čoveka koji se u Bibliji spominje kao antihrist. Mm-hmm. On treba da dođe na to mesto. E, a taj ekumenizam praktički je deo tog novog poretka. Jedna religija, jedan novac, jedna banka, jedna vlada, jedan gazda. Da, da, da. Znači, apsolutno sam protiv toga. Znači, jednostavno to je, mislim da će jako teško biti sprečeno. Znači, jednostavno to mora tako da ide i to će tako ići, verovatno. Kako će se završiti, mislim, ja sam duboko ušao u, ovaj, kako da kažem, u razmatranje i proučavanje Biblije. 10 godina sam se intenzivno bavio sa tim i mislim da sam kompetentan, ali nije ni vreme ni mesto sad da se priča o tome. Znači, moje stanovište, ja sam protiv toga, nemam ništa protiv da bude svako šta hoće, budi pravoslavac, budi katolik. Inače, reč katolik, znači, u prevodu običan, svakodnevan. Ne? Samo da dam odgovor ovom gospodinu koji se javio malo pre, koji je rekao crni papa, beli papa, ovaj, onaj. Pa crni papa je general, jezuitski general, jezuiti su vojska Vatikana, to je opšte poznata stvar, ne? Pa valjda je opšte poznata, da. Ja, bar za mene jeste, ja se bavim dugo godina sa tim, mislim, možda on čovjek nije pročitao, ali crni papa, to je vojska Vatikana, oni rade što rade po nalozima i gotovo, da? Da. Eto, od mene samo toliko, neću da zadržavam dalje, želim ti svako dobro i nastavi ovako samo. Hvala ti puno, druže. Molim. Prijatno. E, Dejan, na Skype-u, alo, deki. Vatikana, oni rade što to što. Alo, deki, me čuješ? Čujem te, Milane. Dobar dan. Dobar dan. Dakle, što se zanimljiva je tema i vrlo je važno, dakle, znamo da će crkva biti na udaru. Na udaru je bila Akademija nauka, pa vojska, pa parlament, pa neće ni crkva izostati. Dakle, od pokušaja lišavanja bilo kakvog autoriteta, dakle, potrebna je institucija koja će biti ljuštura bez suštine. Dakle, to je nešto čime se teži. A ovo intenzivno druženje sa katolicima koje se naziva ekumenizam je put da se do tog stigne, dakle, da Srpska crkva ostane bez suštine. Dakle, ja smatram da je odvojeno praznovanje Vaskrsa i Božića u odnosu na katolike za Srbe, ne samo bogoslovsko, nego i vrhunsko identitetsko pitanje, ja bih tako to nazvao. Jer... E, to je ono što sam hteo s Banetom da progovorim i zaboravi, i tačno je to u pitanju. E, crkva je u Srbiji nacionalna, do te mere da to jedan katolik ne može ni da razume zapravo, do koje mere pravoslavna crkva, Srpska pravoslavna crkva, ne može da bude pravoslavna, a da ne bude srpska. I sad, poenta cele priče je u tome da se upravo povedu teološke rasprave, je li potpuno besmislene teološke rasprave, da se u dogmi traži da li mi možemo da budemo sa njima u ljubavi ili ne i tako dalje, što je potpuno, potpuno pogrešno. Drugim rečima, naše razlike se odvijaju na 10 mesta. A mi hoćemo da ih opeglamo na jedno mesto, na ni teološkom nivou. To je potpuno besmisleno. Da, hoćemo da zapušimo rupu kroz koju može slon da prođe, mi hoćemo da je zapušimo jednim prstom. Hoćemo da napravimo cirkus, ja vidim u kom pravcu se stvari odvijaju, da potpuno potisnemo nacionalnu priču u odnosu na teološku. Da se skrene ono, jer ako si primetio, u poslednje vreme stanje duhova, ne samo u crkvi, nego u jednom delu verništva, ide u pravcu univerzalizma. Dakle, ne univerzalizma u pravcu ekumenizma, da me neko ne razume pogrešno, ne. U pravcu univerzalizma. Bog nije rekao Srbi, Bog je rekao svi ljudi. Znaš,
E, i kad dođeš na taj nivo, onda teologija već može da počne da vršlja po šupljinama svake nacije i da traži tu vezivno tkivo. Da, mislim, mi smo, treba jednostavno reći, mi smo mnogo života položili kroz istoriju i nije samo Jasenovac u pitanju. Mnogo smo života srpskih položili kroz istoriju da bi odbranili naše pravo da Božić slavimo 1. 7. januar. Da. 1. 7. Ovaj, tako da, odnosno, da, 7. januara, treba, na primjer, postoji po meni najkvalitetnija knjiga do koje sam ja došao je Budi katolik ili umri. Autor je Gojko Đogo, poznat pod pseudonimom Gojo Riste Dakita. Dakle, treba videti ta težnja kroz vekove može se pratiti da nas katolička crkva ne ostane na miru. A jedan od načina je da se odbranimo je taj da odvojeno slavimo Vaskrs i Božić i da nemamo zajedničku liturgiju s njima, dakle, da se vratim najdublje u istoriju, dakle, u čemu se odgleda prosto jedna pokvarenost i potpuno jedna besramnost katoličke crkve koja ne preza ni od čega, dakle, sad, podsjećam ljude, neki znaju, neki ne, na događaj koji se desio 1437. zvao se Firentinska unija. Dakle, svi pravoslavni episkopi koji su na tom saboru bili prisutni, osim Marka iz Efesa, su pristali na uniju s papom i na usvajanje načela Filioque. Da li se čujemo? Čujem te odlično. U zamenu za pomoć zapadnog sveta u slučaju najezde Otomanske imperije, koja u tom trenutku ta najezda je bila sasvim izvesna, dakle, Bizantija je već svedena na jedan trugao. Na jedan grad, da. Nema ništa. Dakle, da. Od Bizantije je ostao samo Carigrad. Dakle, to je u tom trenutku tako izgledalo. Dakle, usledila je turska najezda 1453. godine, s proleća. Grad je branio 6000 ljudi, nikakva pomoć sa zapada nije stigla, osim nekoliko stotina venecijanaca i nekoliko stotina Nemaca koji su došli tu o svom rovu i krovu. Dakle, šta god da vam obećaju, oni su velemajstori slatkorečivih obećanja, neće biti ispunjeno, naravno. To je evidentno da je naš episkopat popala neka čudna potreba da se intenzivno druže sa predstavnicima Vatikana. Te sestrinska crkva, te oba plućna krila, te ovo, mislim, treba biti jasan i treba gledati istorijskim argumentima u oči koji su neumoljivi, dakle, to je evidentno da... Ovde se ne napada pravoslavna vera, to je važno da se razume, ovde se napadaju nacije. Tako se napada nacionalnost. Nacionalnost. Samo što to veliki pravoslavci ne mogu da vide. Oni brinu. Skoro sam slušao jedno koji kaže, baš ga briga da li će Srbi preživeti, važno je preživi pravoslavlje. Čuo sam iz usta čoveka, znači gledam ga i ne mogu verujem šta priča. Znaš, tako da ta vrsta pravoslavlja koja nema u vidu preživljavanje srpskog naroda, nego preživljavanje principa. Ja savjetujem sve te kojima je princip važniji od života, od nacije, od svega toga, da sami lepo napuste tu zajednicu koja im nije važna. Dakle, ispišite se iz srpske nacije, postanite šta god hoćete, pravoslavna nacionalnost, zovite se kako hoćete, ali nemojte više srpsku naciju da opterećujete svojim fantomima.
i da joj... to je isto ona koštunična priča, važna je demokratija, nije važan narod. Evo gde smo dogurali. E sad opet, važno je, ovo nije važan narod. Pa je još jedno da bude važan narod. Da, da, to je tačno. Jer ko je otpao od srpskog pravoslavlja, od svetoslavlja, od, od Božića koji se slavi 7. januara, taj je otpao, taj... Alo? Znači, kog ne zanima srpstvo, taj na putu da otpadne iz pravoslavlja uopšte. Taj što ga ne zanima srpstvo, nego mu je važno da preživi pravoslavlje, pitanje trenutka kad će se poturčiti ili pokatoličiti. Ma, što se mene tiče, svako može da ode iz srpstva, može da ode gde hoće, uopšte nije važno. Niko nije lancima vezan, ni za šta. Ali ovaj, neka ne tera drugi u to, neka to bude krajnje lična stvar. Skoči s mosta ako ti se hoće, tako nešto si naumio, nemoj da pritiskaš ostale. Ovaj narod je opstao kroz istoriju. Ovaj narod je opstao kroz istoriju zato što je imao svoje, pre svega, imao je neku svoju metafiziku i svoje etničke mitove. To je temelj opstanka. To se ne može razvezati. Ti ako hoćeš pravoslavlje da razvežeš od nacije, ti ćeš onda dobiti jedno drugačije pravoslavlje. To nije ono srpsko. Ti ćeš dobiti neko papističko pravoslavlje. E, upravo tako. Gde je vera podignuta na nivo principa koji nema nikakve veze sa nacijom. E, to tako, Boga mi... Ne treba da bude. Ne, ne, vrlo je opasno. Vrlo je opasno. Protiv toga se treba boriti, dakle, apsolutno, evo, može da se opstane, naši stari na pitanje koje si vere odgovarali su srpske vere. Srpske vere, da bome, jer to... Srpske, nisu Bibliju čitali, ali veru su znali. Ovaj, dakle, evo, ruski narod, ne zavisi uopšte kvalitet vere od broja vladika. Dakle, rusko pravoslavlje je odbranjeno, kad je od 200 formacijski predviđenih vladika bilo samo trojica. Znaš li, Milane, da je 1942. bilo samo trojica ruskih vladika? Ne, nisam. Moskovski, kijevski i petersburski. Trojica aktivnih. Da. Trojica aktivnih. Znači, 197 je nedostajalo. To je očigledno... Ali narod je verovao da sačuva je Bože kad bi sve zavisilo od episkopata, a ništa od naroda. Koliko desetina puta bi do sad propali, mislim. Ovo je samo jedna od onih priča gde treba da se udave na neku foru raznu, svaki put drugačiju. Foru treba se udave naši odbrambeni instinkti, da ne prepoznamo opasnost. Pa će sad to biti i ovo treba bude u našem interesu. E sad, ja uopšte ne vidim kako to može bude u našem interesu, ti kažem pošteno, uopšte ne kapiram. Povećat će se strane investicije. Naprimer, ali uopšte ne vidim kakvo crno, mislim, meni je to priča za malu decu, u kakvom našem interesu može bude. Znači, naš interes je šta? Da manjkamo što pre, ono, da nestanemo u ime nekih principa i nekih čuda, ja to, tu priču ja ne mogu poverem. Pa ne mogu ni ja, to je... Naravno, neko ko nam ne misli dobro smislio, jer mi smo u ovom trenutku jako ranjivi, jer skloni smo da bagatelišemo sve živo. Mi sve živo bagatelišemo. Znaš, jedan narod ne sme dužnost prema sebi da zameni nekom abstraktnom dužnošću prema Molohu čovečanstva ili principa ili demiurga ili ne znam šta. Mi kroz ceo vek kao narod, kao Srbi, mi kroz ceo 20. vek popravljamo svet. Da. A mi sve gori. Jeste. I mi smo se svoje države odrekli zarad principa, zarad jednog trojmenog naroda, mislim i tako dalje. Dakle, ne zaboravi da je u Kraljevini Jugoslaviji Josip Julije Strossmayer bio jako veličan. Kako da ne? Režim. Nije ovo od jutro spočelo, ovo o čemu mi pričam, ovo traje jedan vek. Znači, ovo je samo kulminacija. Naravno da ćemo, kad to jednom počne, da ćemo mi imati sve lošiji i lošiji episkopat. To je evidentno. Treba jednostavno,
treba zauzeti tvrd položaj i zaustaviti neprijatelja na polaznom položaju, ne braniti ne na nekoj trećoj liniji ili nešta, ali jednostavno treba reći da je bilo dosta i da ne možemo. To je najkrupnije identitetsko pitanje. Dakle, Božić 7. januara, Vaskrs različito od katolika, znači ovo različito vreme da se praznuje, to je način, jedan od načina da se odbrani naš nacionalni identitet i to ključni na kome se održava naša nacionalna svest i tu se mora oduprijeti tu, dakle nema kompromisa, nema, ne da nema kompromisa, nego nema ni početka razgovora. Nema, o tome nema debate, znači to je nešto o čemu se ne raspravlja, to je jedna datost koja treba da postoji i kraj. Dakle, a dokaz da katolička crkva nas ne ostavlja na miru, dakle, u Nišu, ti znaš, ali mnogi ne znaju, dakle, u Nišu postoji katolički samostan sa 30 časnih sestara, ako se ne varam. Da, a ne znam da li ima toliko katolika u gradu. Ne znam da li ima dva katolika u Nišu, gradu 300.000 stanovnika, više ima, mnogo više ima muslimana nego katolika. Da. Verovatno je kojim široka ima više tamo, nego kako. Ali oni ovu zemlju tretiraju kao terra missionis. Treba reći da se, nešto kažem i u Ruskoj pravoslavnoj crkvi, treba reći da je pred samo oslobođenje i povratak Rima Rusiji, Rimokatolička crkva donela odluku da se na Krimu uspostavi unijatska mitropolija koja je pod vrhovnom jurisdikcijom Vatikana. Dakle, na Krimu unijata nema. Više ima muslimana nego unijata, islamskih Tatar. Dakle, ali kao što vidimo, tu je uspostavljeno faktički mitropolit bez naroda, kao i ovi fanarioti. Dakle, titular neki episkop koji nema u stvari pastu svoju. Dakle, to je evidentno da nas oni neće ostaviti na miru i čak i kad bi dali neke ustupke, to bih još više razdražilo i posle bilo još gore. Dakle, jednostavno odbiti svaku mogućnost, svaku i pomisao da može o toj temi da se razgovara, to bi bio zaista, ako bi se dogodio, bio bi jedan nenadoknadiv, nezalečiv udarac našem nacionalnom samosaznanju. Toliko od mene, pozdrav. Hvala Deki, hvala ti Sinko. Prijatno. Samo trenutak gdje sam stao s porukama, a šta je poruka, kad se vratimo sa pauze, ništa drugo nećemo ni raditi. Kaže WhatsApp menadžer, čekaj šta je ovo sad, ovo je neki pozdrav, upravo sam preuzeo WhatsApp Messenger na svoj Android telefon, čestitam. Stojan kaže, mora ovde da se oseti frka da bi se stvari popravile. Kad već nismo smeli, mogli ili hteli da sistemski podučimo mnoge katolike i muslimane jednoj istorijskoj činjenici, a to je da su takođe Srbi, kaže Lea, jer se promenom vere ne može promeniti nacionalni identitet, mi smo uz svesrdnu pomoć današnjih političkih i verskih unijata osuđeni na bolno opadanje snage i svesti naroda. Guranje pod papsku i vatikansku dominaciju samo nam je mučenje bolnije, pitanje je samo koliko je naš narod toga svestan. Ako nam u ovom vremenu crkva ne pomaže, čast izuzecima, pokazuje koliko je sklona materijalizmu, posjedništvu, najrazličitijim deformacijama, pa čak i perverzijama. Čast izuzecima i našim uzdanicima u SPC da spreče unijaćenje. Što se tiče izjave Hočevara da sa Svetim Savom ne možemo u Evropu, omašio je potpuno jer Srbija jeste u Evropi. To je sad, Lea, jedna vrlo interesantna stvar. Pojam Evropa, ovako kako ga mi danas razumemo, je posljedica gledanja u geografsku kartu. Kako je Evropa morala izgledati? Pa, u jednom trenutku centar Evrope su ti Grci i ona se prostire do vrata naroda između Kaspijskog mora i Urala. U drugom trenutku ta Evropa je sabijena uz Atlantsku obalu. U trećem trenutku, dakle, potpuno je besmisleno. Pojam Evropa kao takav uopšte nije jasan. To je jedna mutna priča. To nego se definiše po školskim udžbenicima i po geografskim kartama.
što se ovoga tiče, ko će sprečiti ovo, nema ko da spreči. Nemojte se uopšte, nemojte nasedati na foru da će to neko da spreči. Ovo možete sprečiti samo vi i niko više. Dakle, kao narod možete sprečiti. Znači, ništa drugo između srpskog naroda i potpune propasti. Između srpskog naroda i potpune propasti ne stoji ništa. Nijedna institucija, ništa. Mi gledamo u provaliju. Sami, oslobođeni, ni Crvena zvezda više nije tu, kamoli crkva, akademija i vojska i šta ja znam. Sami smo pred provalijom i tako treba da se ponašamo. Da ne čekamo da nas neko zaštiti. Jer što ne uradimo sami, neće niko. To treba svima da bude jasno. Da stari refleks postoji da očekujete da vas neko zaštiti. To je stari refleks. Ali toga više nema. Toga više nema. Ovde se otvara pitanje, svako sa sobom mora da razgovara. Ne sa svojim popom, ne sa svojim partijskim šefom, ne sa svojim akademikom, svako sa sobom mora da reši ovo pitanje kako će dalje i šta će dalje. Iluzija da će nas neko zaštititi, ostaće samo to, dakle, iluzija. Justin Popović Milane, i onda mi navodi priču da su Dožić, Velimirović i Justin agenti Foreign Office-a. Nisu oni bili jaki u pravoslavlju, već su bili jaki protiv pape. A, protiv pape su ti delom Englezi, njihova masonerija, da, Englezi sakli Pavelića i ovi ljudi niste im svesni s kim smo se zakačili i tako dalje, s kim god da smo se zakačili. Njihovo je da rade protiv nas, naše da radimo što mi znamo. To što oni rade protiv nas, to je konstanta istorije. Nema naroda, samo nama je to teško da razumemo zbog našeg položaja, nema naroda na ovom svetu protiv koga se ne radi. Samo neki narodi umeju da izađu na kraj sa tim, neki ne. Čak i protiv tih Engleza i protiv tih Amerikanaca se radi. Neko radi nešto protiv njih. Ali oni se nose sa tim. A mi plačemo. To je razlika. Darija kaže, pomoz Bog, Milane, Bog ti pomogao. Srboljub Živanović je antropolog u struci. Evo, pomoz Bog, Milane, odavno nisam čuo. A tako smo se nekad pozdravili. Pomoz Bog, Bog ti pomogao. A sad je oficijalni pozdrav, pomaže Bog, Bog pomogao. Od kad je ta promena nastala? Srbljo Živanović je antropolog po struci, predsjednik Međunarodne komisije za utvrđivanje istine o Jasenovcu. Od 68. živeo u Engleskoj, Broz mu je zabranio ulazak u Jugoslaviju jer je svedočio istinu o Jasenovcu. Pre par godina dobio je dozvolu da dođe u Srbiju, koga zanima prava istina o Jasenovcu, neka samo na YouTube otkuca njegovo ime i prezime, sve verodostojno i istinito. Srdačan pozdrav Darija. Darija, pozdrav veliki. Pao stream Aleksandra, a sad je okidoki. Pa pao je stream Aleksandra na nogu, nego niste čuli kako vrišti kad je pao stream pa je udario po nogama. Dobro, Sale kaže, gospodine Milane, nisam ispratio šta hoće Latini od nas. E, šta hoće Latini? Pa da slavimo Uskrs zajedno, veselo. E, odjavio si Baneta na brzinu, nije čovjek ni stigao da pita zašto nije dobio odgovore na ona tri pitanja što te je zamolio, postojiš Draganu Petroviću. Ja postoji pitanja, Dragan odgovorio kako je znao i to je to, ne mogu ja umjesto Dragana odgovoram. Vladika Zahumsko-Hercegovački Grigorije, kaže Milan, saslužuje u Dubrovniku, sarimo katolicima, izgovara filokve ili filike, kako se kaže, njihov simbol vere, mada bi po kanonima morao biti odlučen od crkve Sveti Arhijerejski sabor Srpske pravoslavne crkve, mesto njega odlučuje vladiku Artemija, jer ne da Kosovo. Pozdrav, Milan Đ. Pa, ti vidiš imenjače da živimo u jednoj izvrnutoj stvarnosti. Dva pravila važu u Srbiji. Prvo, vrlina je sama sebi kazna i drugo, nijedna poštena akcija neće proći nekažnjena. Tako ti izgleda Srbija danas. Kaže, pozdrav Milan, ja sam već odredio jedan hrastić gde ću se pomoliti, kaže Mićo. Kako god. Drugi Mićo kaže, moj Milanče, sve se čini da je isti scenario primijen kao na preobraćenje funkcionera nekoliko poslednjih vlada. Upravo o tome se radi, Mićo. Matrice je ista. Matrica je ista. Srpski narod neće umeti da ukapira, kao što nije mogao da veruje da njegovi atestirani patrioti rade protiv njega, tako ne može veruje da crkva radi protiv njega. Ako hoćeš da podvališ jednom narodu, samo to radi preko njegovih prvorazrednih institucija. Samo tako možda ga uradiš lagano, jer on veruje nekim svojim institucijama. Kad ga one urade, uradile su. To što će ga raditi Vatikan direktno, od toga nema ništa. Ili ne znam, Engleska ili ne znam, direktno, od toga nema ništa.
Englezi su protiv nas radili pola naše istorije, ili ja i kažemo celu modernu istoriju. I opet smo se održavali, ginuli za njihov račun, pravili gluposti, nije važno. Ali u celini smo se održavali u istoriji. Te kad smo sami počeli radimo protiv sebe, tu više nema pomoći. Kao što kaže, što je govorio Ciceron, jedan narod može da izdrži sve sem unutrašnju izdaju. Od toga ne može da se pobegne. Da. Rodoljub kaže ovako. Dobar dan. Mislite da, obzirom na stanje duha nacije, bilo šta više može Srbe da pokrene, pa i pukotine u temeljima SPC i ekumenistički trendovi? Ja mislim, Rodoljube, da kao i u svakom pitanju, neke da, ljude neke ne. Ovde se, izvini što prekidam, nastaviću dalje da čitam ovo, ovde se ne radi o tome da li ćemo mi, preambiciozno je, ubediti čitav srpski narod. Pazite na ovo ili gledajte ovo. Odavno se to pitanje ne postavlja. Ovde se samo postavlja pitanje domašaja. Dakle, koji je to broj Srba koji će ovo shvatiti ozbiljno i koji će da se zbije pred udarcem? Da li je to 50.000, 100.000, 200.000, pola miliona? Ne znam. Ali samo se o njima radi. Više se ne radi o onoj masi koja gleda malu nevestu i, kako se zove, parove i to. To je izgubljeno. O tome više ne vredi razgovarati. To više ne ulazi ni u šta. Mi sada govorimo o onoj cifri koja može se opameti. Da li je ta cifra 10.000, 500.000? Nemam pojma kolika je. Ali samo se o tome radi. Sad ti da ideš da objašnjaš, nema veze uopšte s mozgom. Onaj ko danas gleda parove ili malu nevestu, znaš šta ga briga za papu, za SPC, za bilo šta? Taj je svoj život okačio na tarabu i to je to, to više nema ništa od toga. Prema tome, slažem se, Srbe ne može da pokrene kao naciju ništa više, ali neke Srbe može. A nikada nijedna nacija nije zavisila baš od svih pripadnika, pa i ne bi trebalo tako ni da bude. Nastavlja dalje, Rodoljub, koliko je, ako hoćemo, otvoreno pravih iskrenih vernika u Srba uopšte, ne onih folklornih, turbo-šatro vernika, nešto poput onih srpskih patriota, nacionalista, možda 2%, 3 ili 4%, možda celih 5%. Prošao je briselski sporazum, kresanje plata i penzija, viši poreski nameti i tako dalje. Srbini svoje mrtve i postradale iz 20. veka još nisu prebrojali. Moderni, to je današnji Srbi i pravoslavlje, ma dajte. Najjači su mi naši iz dijaspore kad se jave. Oni ni svoje potomke nisu uspeli od asimilacije da sačuvaju, a hoće da sačuvaju veru pradedovsku. Pa se eto kritikuju vladike i parohijski sveštenici po inostranstvu i tako dalje i tome slično. Ma dajte, veoma ste ozbiljan vi igrač da se upuštate u takve diskusije, svako dobro. Moj Rodoljube, ne upuštam se ja u ove diskusije, ne znam zašto, nego upravo zbog tog jednog malog procenta ljudi. Što ti kažeš, da li to 1, 2, 3, 4, 5%, nije važno. Dakle, zbog tog procenta ljudi se sve ovo radi. I veruj mi da samo zbog tog procenta ljudi ja sedim ovde i pričam. Tako jeste, šta da radiš? Da preživi bar nešto ova teška vremena. Dakle, ne da preživi fizički ili biološki, nego da preživi kao Srbin. Pa sad u neka druga vremena tih 5% može bude veoma značajno. Veoma značajno može bude. U turbulentna vremena i mala grupa može čuda da napravi. Rajko kaže, ne zamerajte mladima, oni nemaju vremena za pravoslavlje. Survivor, nevladine organizacije, Exit i ostale velike manifestacije, za to su krivi naši čuveni mediji, vlada, Akademija nauka, niko se sem vas ne oglašava u vezi ovih nedaća. Rajko, ja pričam od moje pameti, da li još neko drugi to radi, nemam pojma. Drugo je nešto u pitanju, sve si ovo lepo nabrojao. Mediji, vlada, akademija, nauka, samo ti fale roditelji. Gde smo mi kiksnuli kao roditelji? To je neprijatna tema za svakog od nas da priča kako je kiksovo kao roditelj, ali mnogi jesmo. Da se razumemo, nema tu... Tačno je, sve ovo što ti nabrao je tačno. Fale samo roditelji. Mi kao roditelji bilo nam je lakše. Imali smo više slobodnog vremena kad smo decu prepustili medijima, nevladim organizacijama i ostalim opačinama. I nama je bilo lakše. Mogli smo na miru čitamo novine. Ili da nešto drugo radimo pametno. I rezultat je tu. Nikako ne mogu da prokljuvim šta je motiv starcima koji su jednom nogom u grobu i koji nemaju šta da izgube, niti imaju čime da ih ucene, šta ih motiviše da izdaju pradedovsku veru,
da prodaju veru za večeru. Ovde mislim na patrijarha i vladike, kaže Bilja. Znaš da sam se to sam pitao, ali izgleda neke osobine koje ljudi ne umiru. Nije u starosti. Sa nekima je možda su se stranci na njih nalegli pomoću nekog kompromitujućeg materijala, to nije nemoguće. Neki drugi su gramzivi. Poznajem mnogo staraca, znam da je gramzivost, kad postoji, ljubav za ceo život. Ne prekida se nikada. Gramziv čovjeka znači sutra da umre, danas će još da prebroji kintu. Tako je to. Tako je čovjek sazdan. Tako da mogu da budu veoma različiti motivi kojima se igra protiv crkve i kako se crkva preoblikuje pred našim očima, mogu da budu veoma različiti motivi. Ali šta tu da se radi? Marko kaže, samo trenutak Mare, čitajmo seobe Crnjanskog ponovo, šizmatici rascijani, rascijani rašani iz rasa Srbi, bili smo i bit ćemo za rimokatolike. Tako je. Posle ovogodišnjeg sabora SPC jasno je da su kola krenula nizbrdo. Nećemo propasti, ali ogromne štete ćemo doživjeti tim ekumenističkim dijalogom. Sistem pomesnih pravoslavnih crkava, to je sa nacionalnim predznakom u pravoslavlju, generalno funkcioniše bez problema. To rimokatolicima nikad neće biti jasno jer su centralistički ustrojeni. Međutim, princip univerzalnosti pravoslavlja kao vere i nacionalnih osobenosti vrlo lepo koegzistiraju u pravoslavcu. Kaže Brana, lepo kaže slušala za crnog papu i tako dalje. Red jezuita je nastao kao argument sile protiv pokreta u hrišćanstvu koji promoviše Martin Luther uz prethodnike. Sad kako je izvio Martin Luther sa ovim, ajde da ti verujem. Branislav kaže, pozdrav Milane, primetio sam da je na društvenim mrežama sve više mladih ljudi koji kopaju po prošlosti i traže zapise o rodnoj veri. Jako blisko o tome diskutuju Rusi, Poljaci, Belorusi, Česi, Srbi. Jasno je da potrebnu duhovnost i sabornost više ne mogu naći u crkvi pa i u hrišćanstvu i kreću da traže dalje. Možda to nije tako loše ako naš Perun bude hteo, ako nas Perun bude hteo nazad ovakve. Interesantna ti je to teza i toga će biti sve više. E, još nešto, više nije vreme za poslušanje, kaže vlada. Naše vladike je spopala velika potreba za novcem, a taj što je rekao da mu nije važan narod, taj će prvi da izda i narod i veru, jasno. Zoran kaže, bravo Milane, odlično rečeno, milina vas je služati, pozdrav iz Amsterdama. Pozdrav i tebi, Zoki. E, Žika kaže, zovu me i sinoda SPC, kažu da ne stižu da spavaju do 5 ujutru, gledaju da vide šta će se desiti, kaže Milomir Marić za parove, jel da? Da, dobro, verovatno laže, ali ko zna, možda i jeste tako. Možda stvarno i oni gledaju to. Ne bi me ništa iznenadilo. Mislim, ne znam šta treba se desiti da me šokira. Slaviša kaže, baš tako potpuno se slažem sa ovim slušalcem u Novom svetskom poretku. Milane, ako budeš imao vremena, ako te put bude ikad naveo do Paraćina, otidi do manastira Lešije. Manastir je posveđen mojoj krsnoj slavi po rođenju, pokrov presvete Bogorodice. U tom manastiru će se sačuvati i pravoslavlje i Srbija, a isto tako verujem i ukoliko crkve kao crkve krenu sa papom. Manastiri kao što je Lešiju, a ima ih Bogu hvala puno po Srbiji, nikad neće prihvatiti papu, a kamoli ujedinjenja sa katolicima. Kaže Stojan, jel znaš da jedan pun vagon ispečenih ljudskih kosti u pećima Jasanca sadrža u sebi 6.000 ljudi, tako kaže u Budi katolik ili umri. Sasvim je moguće. Strawberry Beach, Jagodina. Da, ovo Palm Beach, to je po palmi. Vrlo interesantno da ljudi veru izjednačavaju sa popovima pa i sa vladikama i onda uvek komentar ja u crkvu ne idem jer pop jede komplet lepinju na Veliki petak i slične gluposti. Mi još uvek imamo svetinje po čitavoj Srbiji, imamo monaštvo, duhovnike, samo nemamo sabornost jer ne idemo u te svetinje ili eventualno idemo na ekskurziju u 6. razredu. Nemamo ljubavi, ne volimo decu, komšije, braću, a sve zato što se pop omrsio na Veliki petak. E, moji Srbi, da smo svi u hramu, ne bi nam vladike bile takve, ovako, kakav je narod, takve su i vladike i vlast. Bitno je da svi imamo mišljenje o svemu i uvek bolje znamo od generala, naravno, posle bitke. Crkva je nacionalna i taj stav može da se odbrani tumačenjem Petrovih poslanica Rimljanima. Pravoslavlje nije jednoumlje, nego jednodušnost. Da, vladika Nikola je čiji špijuna, mi u Žiči svake nedelje ne celimamo mošti svetitelja, nego ruku špijuna, valjda preparirnu i namirisanu parfemom, ne znam gde se kupuje parfem sa mirisom mira, možda na zapadu.
Drago kaže, nek Rodoljub sam ime menja ili da mu ga ja promenim pa da mi objasni ko je na veru i srpstvo zaboravio, pašče. Srpska pravoslavna crkva je u isto vreme i katolička i saborna, iliti saborna. Katolikon znači sabornost. Rimokatolička znači sabornost oko Rima. Verujem u jasnu jednu svetu sabornu apostolsku crkvu ili I believe in one holy catholic apostle church. A za ove što hoće da čuju samo srpski u crkvama dijaspore, samo jedno pitanje, koji jezik im deca govore, kaže Žarko. Kojim jezikom je govorio Hristos? U srpskoj crkvi u rasejanju se može pričati nedelju dana. Emo i Milane, postoji izreka na američkom kontinentu koja kaže It takes a village to raise the kid. A kod nas je selo ili village nestao. Mićo kaže, pročitao sam tvoj tekst. Aha, jesi pročitao, dobro. I ne znam koji put mi se digao pretisak, ali doći će sve na svoje i sutra ti stiže preporučeno moje pismo za tu hrabru decu, pa se čujemo u večernjem programu. Čujemo se, a u ovom ostatku emisije ću pročitati ovo što mogu da pročitam od ovih pisama, ko se potpisao, pa ću pročitati čije pismo stiglo. Ostanite na našim talasima, sad će Aleksandra pusti nešto, bum, tras, neku Terezu Kisoviju, a tako nešto. Pa ne, ona stvarno, streamovi su, kaže, uzdrmani. Pa Aleksandra nešto, prespoj streamove. Imaš tamo malo bakarne žice i nastavi streamove. Okej. Vraćamo se u Gnev Srbije, piše Mila. Pozdrav Milane, emisija za enciklopediju, ja neću da se odreknem Svetog Save, a takođe neću u Evropu. Pozdravim diskusiju mnogih slušalaca, pozdrav sa Morave. Da, mogu da razumem. Da vidimo poruke, samo izvinjam se, mnogo ih je stiglo, ne mogu sada. Još jedna Milena poruka, Milančo, odavno smo komentarisali o nacijama koje su, samo trenutak, komentarisali o nacijama koje su spaljivali u pećima. Druge su žive posipali krečom i bacali u jame, neki su pak pravili džinđuve od iskopanih očiju, neki su napali i drugim napalmom i drugim bombama ubijali i sve to što reče peca tamo dole, neko vrši nuždu u našim crkvama i sa takvima. Pozdrav sa Morave. Što se mene tiče, nikada sa takvima. Ali stanje duhova je takvo da, ne kažem da bih neko rado dočekao, nego nekako smo, ne znam, ne umem da objasnim, postali smo skroz meki. Samo trenutak. Aha, ministar inostranih poslova Crne Gore juče je pozvao papu da posjeti Crnu Goru. Ovo znači da će Srbija pozvati papu u narednih godinu dana. Vrlo verovatno. Uopšte me ne bi iznenadilo da se upravo tako desi. Dakle, sve što se desi Crnoj Gori, nama se desi posle godinu dana, tačno, ovo je mudra poruka. Kaže, mas noblis nominus est. Nominovani je muškarac, kaže, đako nakon provere na sela Sterokorarija. To ne znam, ili stolicu za nuždu. I dan danas važi taj ritual. A to je ono opipavanje genitalija, a? Ne slijemo Vaskrs odvojeno, nego drugačijim formulama obračunavamo. Može često da se desi da obeležavamo u isti dan. To se desilo, mislim, prošle godine da je pao u isti dan. Što ne znači da da treba postane pravilo. Desi se da padne u isti dan, to se desi, ali to ne znači da treba pristanemo na sve to. Stole kaže, pomoz Bogu, bit ću vrlo kratak, apropo poziva za trojicu vladika da dođu u parove od onog vrlog večitog smrada Marića, moj predlog za njega da u parove prvo dovede svoje najrođenije, majku, sestru, braću, ženu, dece i on sa njima. Potpis u Stole. Nije ti loš predlog. Mićo kaže, kad imaš internet premijera Dokonog, Pametnjaković u Švajcarskoj daje izjavu. Ja najviše volim kada se šale na moj račun, pa kad odu na more, a na more ne možete da odete, a da nešto ne platite, pa napišu Vučiću izvini. Super je što mi se izvinjate, dobro je da više ne kukate i dobro je da možete to sebi da priuštite, rekao je Vučić. A evo o čemu se radilo. Grupa Šeljivđija sa jednog broda rešila se okupa u moru, pa na pesku iznad glava, kad su legli, napisali Vučiću izvini, aludirajući na Vučiću akciju Letujmo u Srbiji. A u Vlakačke novine tu činjenicu nisu naveli, a V naseo ko som. Međutim, dokaz da je naš premijer pretežno
dok on svedoči činjenica da se nije detaljno informisao o fotografiji koju komentarisao. Ja. Pozdrav Milane, odlična tema i sagovornici, bar ovo malo što sam uspio da čujem, tvoja opaska da je reč prvenstveno o političkoj temi se ne može dovoljno naglasiti. Katolička crkva i njeni zapadni otpaci, kaže Nikola, vode politiku probljavanja za račun države, koja se predstavlja kao crkva, tu je sva mudrost. Spomenuo si Justina Popovića, ako hoće, čitaj ime dosta njega na rastko.org.rs. Ima tamo jedna njegova analiza Dostojevskog i toplo je preporučujem svima. Elem, pored mnogih drugih stvari, Dostojevski je taj koji je napravio ključnu razliku između bogočoveka, kome stremi pravoslavlje, i čovjeko Boga, koji je odlika zapadnog, nazovi hrišćanstva. Čovjek je sebe proglasio za Boga i tako je nastao čovjeko Bog, odnosno Papa. Rezultate takve nakaradne postavke vere svi znamo. Uzmimo samo za primjer inkviziciju katoličke, nazovi crkve. Tu se najbolje pokazala na delu njihova formula. Ko nije s nama, on je protiv nas. Prirodno je da se iz toga izrodi zapadni svet ovakav kakav je danas. A najbolju analizu katolicizma je dao Dostojevski u glavi iz romana Braće Karamazovi, Veliki inkvizitor. I to treba pročitati pod obavezno. Bezmalo sam Isus Hristos, u čije ime kao postoji ta katolička crkva, bio proteran iz Sevilje u kojoj se vratio usred inkvizicije. Proteruje ga sam inkvizitor koji je uspio da uspostavi strahu vladu na zemlji toliko da je i sam Hristos svojim iznenim pojavljivanjem zapravo smeta. Inkvizicija i dalje postoji, samo više nije tako vidljiva, a zapadni nazovi hrišćani se nikad nisu odrekli iste niti će. To je ono najvažnije što treba da shvatimo. Inače, moram da pomenem i to koliko se Srba ovde u Americi lako odriče i predaka i vera. Žalosno je vidjeti koliko njih lako prihvata sekte poput Jehovinih svedoka i slično. Meni da je neko pričao, ja mu ne bih verovao. Čini mi se da nikad nismo bili slabiji. Ima razloga za to, ovde smo kao narod doslovno prokazani, ali bi to valjda trebalo da nas ojača, a ne ovo samo ni podaštavanje. Primera radi na moje pominjanje tvoje akcije pisama o troje Srba koje znam u ovom gradu, petoro odgovorilo da neće se bave politikom. Užas. Kako god, dok jedan od nas traje, preživjet ćemo, veliki pozdrav. Nikola, veliki pozdrav, ti si poslao pismo, ti si svoje odredio. Ko hoće, ko neće, njegov problem. Uopšte ne vredi nikoga siliti, nikoga primoravati, hoće, hoće, neće, neće i rešen problem. Mislim, naše je da pamtimo ko je hteo, ko nije hteo, ko je šta učinio, pa ako možemo da pamtimo, bar mi da pamtimo, pa da sutra da mi se taj ne pojavi opet kao neki Srbin kad se negde pojavi Šapolovina. Znači, kad se negde pojavi prilika da se nešto zaradi na srpstvu, sad taj opet Srbin. Samo da pamtimo ko je šta radio i ko je gde bio. Ti stalno vidiš da se deca nekih komunista danas pojavljuju i kao liberali i evropejci i kao pravoslavci i tako dalje. Uvek treba voditi računa o poreklu. To je nešto što nikad ne sme se zaboraviti. Niko nije nastao na ledini. Svi smo produkt nekih porodica. Dakle, ne znam šta još ima od poruke. Ja se izvinjavam, ali mnogo je stiglo i ne mogu sad čak ni da Pozdrav Milane, uživamo u tvojim emisijama i mudrim komentarima. Ako može, komentar na vest da na graničnom prelazu Bački Breg uhapšeno 29 policajaca i 9 carinika zbog primanja mita. Samo toliko. Da čovjek ne veruje, ja sam mislio da mora biti mnogo više. Ima onaj vid, znaš, kad carinik dolazi kući i zatiče ženu golu. Sad, kaže, gde je švaler? Ona nije, on opet počne riška po kući i odlazi u WC, nema nikog, odlazi u kuhinju, nema nikog, otvara orman, a unutra jedan drhti go i pruža mu 100 evra. On uzima 100 evra, kaže, i ovde nema nikog. To su ti carinici, šta? Tanja kaže, pozdrav Milane, čula sam najavu teme, aktualno je veoma interesantno, dalje nisam slušala, imala sam posetu, dragi prijatelji, ne znam o čemu se pričalo, verovatno ponavljam ono što je već rečeno. Tolike vekove smo izdržali da se ne pounijatimo i teško opstajali. Ne daj Bože da naša crkva poklekne i izdaće sve žrtve za krst časni i slobodu zlatnu. Podugo me muči ovo u vezi pritiska na našu crkvu posle rušenja vojske, jedinu česticu oko koje smo se mi Srbi okupili. Nas ubijali ne zato što smo plavoki i crnoki, lepi i ružni, nego zato što smo pravoslavni Srbi. Pokatoličeni se nisu, gadili, ali više nisu ni Srbi. Naš odnos sa Bogom je lična stvar, tako će ostati, ali ko će ljude da ispovede i pričešćuje. Ne mogu da pomislim da to bude uvek neki novi jezuita. Moje želje su da kao crkva izdržimo, ali u Svetom pismu kaže da će pasti sve crkve, nas koji mislimo drugačije će proganjati. Molim Boga da izdržimo, osnovan kao ne vera tvrda, ne možemo da istrpimo, uzet će nas otac sebi. I tako dalje, i tako dalje. Pomaže Bog, kaže. Pozdrav, Tanja, pomogu ti Bog.
još nešto u vezi Nikole, ovo što je napisao o velikom inkvizitoru. Znaš, kaže, u toj poemi, tako zove poema o velikom inkvizitoru, koju zapravo Ivan Karamazov prepričava bratu Aljoši, ako me pamćenje služi, kako razgovaraju Hrist i inkvizitor. I sad inkvizitor kaže Hristu, tačno je ono što ti kažeš, ne živi se samo od hleba i vode, nego od svake reči Gospodnje. Ali, kaže, za većinu ljudi očiglednije da se bez vode i hleba ne živi, nego da se ne živi samo od njih. Takva je ljudska priroda. Takva je ljudska priroda. I nema ljutnje ni na ove tvoje prijatelje koji nisu poslali pismo. Njima je stalo do hleba i vode. 95% ljudi je takvo. Tu nema ljutnje. Vi koji ste poslali ova pisma, vi koji ste svaki dan ovde sa nama, vi ste drugačiji, vi ste u onih 5%. Ovo vam ne podilazim, ne govorim onaj rock fazon, vi ste najbolja publika, daleko od toga. Ne pada mi na pamet da se bilo kome šlihtam, nego prosto, vi ste drugačiji. Iako ste između sebe vrlo često i različiti u stavovima i kritički nastavljeni, ali vi ste oni kojima je stalo. To je ta razlika, vama je stalo. Ovima drugima nije stalo, tu nema ljutnje. Tu nema ljutnje, samo ako im nije stalo danas, da zapamtimo to, pa kad im stane sutra, da im kaže, gde ćete? Niste bili tu kad je bilo gusto, aj sad, u Amerikance opet. Ja sam lično zagovornik toga da svako ko je napustio srpstvo ne treba da nađe svoje mesto ponovo u tome kad to postane isplativo, okurentno, politički oportuno i tako dalje. Kad nisi bio kad je gusto, nemoj budeš ni kad je dobro. Ali, veliko je pitanje. Bravo za tebe i za sve vas kao radio, gospodine Milenkoviću, poštovane gospođe i gospodo na radiju Snaga naroda, nažalost, gospođu nemamo ni jednu, samo gospođice. Radimo sad trenutno na tome da ih pretvorimo nekako u gospođe, ali mučno to ide, teško, sporo. Slušam vaš radio već više od godinu dana i nešto, a od njega sam slučajno, do njega sam slučajno došao, slušajući reprizu emisije gostovanja gospodina profesora doktora Svetozara Radišića na temu neokortikalni rat. Ja sam se odmah sa svima vama oduševio, a Boga mi najpre sa vama, gospodine Milenkoviću, kao spikerom, odnosno kao vrhunskim novinarom pre svega. To sve se primeti za 5 sekundi. Mogu vam reći da govorite pravo kao patriota, kao Srbi, vernik, kao istoričar, analitičar, otac, prijatelj, kao drugi, samo tako dalje, napred. Laknulo mi je da vam iskreno kažem, jer sam posle dugog vremena čuo prave ljude. Znate, gospodine Milenkoviću, slušam vas non stop, pa mi ovo, gospodine, malo deluje skoro naprasito. No, kako je red i kako učio snalaže, osjeća se dužni da vas tako oslovim. Slobodno odustanite od toga. Slobodno me zovite, Milane. Posle toliko vremena gde čovjek nije u situaciji kako se druži, pa tako i da sluša načitane i pametne ljude, kao sve vi koji vodite taj radio, a Boga mi jako pametni slušalci, mada imaju poneki kukolja, kao i pravi gosti, naravno. A sve ovo još pogotovo kad čovjek još živi u tuđini. Ja živim u Švajcarskoj na periferiji Ciriha već puni 26 godina. Ja sam već pomislio da su svi pametni Srbi prosto nestali negde ili izumrli. No dobro, nije to slučajno, da je tako, to znamo. Kako da kažem, ima ovakvih kao mi puno po Srbiji, nego nisu umreženi. Ovi drugosrbijanci se maltene svi znaju u glavu. Svi poznaju jedni drugi i druže se. Mi smo razbijeni na mnogo grupica neznatnih. Dobro. Kaže, znate, gospodine Milenkoviću, biološki nisam čist Srbin, zato u srcu i duši 150%. Pola sam po majici. Ona je rodom iz sela Kašići kod Biljanovca prema Jošaničkoj banji sa Ibarske magistrale u blizini Baljevca na Ibru. Ovo pretpostavljam da znate gde je, pošto ste vi sa druge strane Koponika, inače mi smo u Kraljevu, kako da ne, otac mi Italijan, i tako dalje, i tako dalje. Drago mi je da ste se javili, ne znam da slušate sad uživo ovaj program. Pismo vam šaljem ovih dana, jer trenutno sam zauzet. Hvala vam za sve, samo napred, živela Srbija, živelo srpstvo, živeo Radio Snaga naroda i živeli snagaši, smrt fašizmu, pozdrav iz Ciriha. Hvala lepo, vrlo su lepe reči ove koje ste izgovorili i hvala vam puno. Prešteluju ti emisiju, kaže Ljilja, prekinuti ti je direktni program i vraćeno sa sve muzičkom pauzom na program koji smo već odslušali. A to je razlog što nema poruka. Ja vidim da nisu stizale nove, još nisam stare, dodušni pročito. Pogledaj, kaže Sandra, ako nisi ranije odličan serijal Oslobođenje, filmu je snimljen još u doba SSSR-a. Ja mislim jedni dobri sovjetski filmovi, da se podsjetimo za šta su sve nacisti bili. Gledao ja, skoro sve od toga sam gledao.
sednem uveče pa po YouTube-u čeprkam i nađem dosta toga. Vlada kaže, muzika današnjeg trenutka, aha, dobro. Zatim, Milane, kada ćete praviti, kaže, Mediolanum Galerius, tako kaže, neku emisiju o pokušaju reforme pravoslavlja na teritoriji Vizantije, odnosno kako je nastao islam. Jedno smo o tome pričali privatno krajem prošle godine, umeđu vremenu sam izgubio vaš telefon, pukao mi je sistem u mobilnom i tako dalje, tako dalje. Već sam radio to. Propustio si, nisi bio nisi slušao, radio sam baš to. Ali u svakom slučaju, eto, lepo da si se isetio toga. Drago Pejatović šalje neku poruku. Dobro. Dobro, dobro. To je to. Da vidim imali nečega na Facebooku. Evo i ovde su stigle poruke nove. Ivan kaže, Srbi nisu cilj kao pravoslavci. Oni Srbe ne žele da unište, već da ih upotrebe i zloupotrebe. Šta reći za Poljake koji su najtvrđi katolici, pa su ih ubijali i satirali za vreme Drugog svetskog rata. To, Ivane, ne može dovoljno visoko se oceni ovo što si rekao. Problem smo što smo Srbi, a ne što smo pravoslavci. Ne vidim da nešto cepaju Etiopiju zato što je pravoslavno. Ili ima i drugih pravoslavnih naroda koji su mirni. Relativno mirni, nemaju Jasenovac, pa to ti dođe ko mir. Ali Srbi smo, to je glavni problem, to ja isto mislim. I zato ne možemo da se branimo od ove najezde drugačije nego kao Srbi. Ako pobrkamo stvari, pa počnemo na teološkom nivou da se borimo, propali smo. Ovo nije borba za ispravnost teologije, nego za golo preživljavanje. A ko će to kad shvatiti? Pa verovatno kad zakucaju na vrata, onda će se shvatiti šta je u pitanju. Ponašamo se vrlo slično danas Srbima 41. u Hrvatskoj. Kao ja nisam ništa uradio, zašto bi se plašio ustaša? Sporo i teško učimo. Slavica kaže, pomaže Bog, Milan, jedno pitanje o kakvom pismu govorite, nisam čula, ako može da još jednom kažete, bi mogla razumeti o čemu se radi, da se udružim, pozdrav i svako dobro. Uf, Slavice, mnogo puta sam ispričao, ali ajde neka bude još jedan put. Grupa momaka iz Bara je u sredu prošlu demonstrirala protiv Mila Đukanovića. Srbi, dečaci od 15 do 25 godina, koji su sutradan pohapšeni i premlaćivani mahom u Ulcinju. Nekima su zube prosuli. Ja sam pozvao slušalce da pošaljemo po jedno pismo na adresu Radija Snaga Naroda, Višegradska 6. Ako uopšte ima smisla, jer nam danas pisma nisu došla, što je vrlo neobično, da nam juče stigne 70-ak pisama, danas ni jedno, to je van logike ikakve, da pošaljete to pismo podrške Srbima dole u Crnoj Gori, prevashodno ovim momcima iz Bara koji su grdne muke podneli samo zato što su Srbi, ne zato što je nešto drugo u pitanju, i da pošaljemo svi kao ljudi, kao braća, po jedno pismo podrške na papiru, ono staro pismo sa markicom i pečatom, kao pismo podrške tim momcima, ja ću to da otuljiti u Crnoj Gori. Eto, to je cela priča, da skratim, mogu biti priča naš dugo, ali bolje da skratim. Dakle, dobro. Šta sam htio da kažem još? Da pročitam pisma koje je poslao do sad, ovo što mogu da pročitam, što ste napisali pošiljavaca. Ono što nije napisan pošiljavac ne vredi da čitam, ne mogu da otvaram sad pisma, bilo bi bez veze. Dakle, ovako. Ovo nema. Ovo. Pazi, ovo je neko izvadi iz koverte. Svašta. Junaci, hrabro, srpski Sombor je uz vas, neko iz Sombora, ne kaže ime. Milan i Slavica. Šalju, zatim još jedno pismo iz Sombora. Zatim, veliki pozdrav za ogromnog rodoljuba. Aha, dobro, to sam ja, jel tako? I celokupni radio. Hvala. Lazar i Katarina, zatim još jedno iz Sombora, pa Lazar iz Ciriha. Zatim, Dušanka iz Valjeva.
zatim Branko iz Valjeva, onda jedno bez pošiljoca, zatim Branka iz Borče, Lazar iz Ciriha, Katica iz Beograda, onda opet bez, izvinjam se, ne čitam, Kaća i dobro, zatim nema, hoće li ići neko da ima, evo ga, Vlada iz Smedereva, Dejan iz Rume, Stanislav iz Kragujevca, Ivana samo piše, onda Ljubica, Bane, samo imamo dakle to, iz Beograda. Onda jedno pismo, aj kažemo, dakle, isto iz Beograda, ne, Majur. Iz Majura, zatim Zoran iz Beograda, Miroslav iz Bačke Palanke, onda jedno pismo iz Čačka, ne znam, ne piše pozadi ko je, zatim pismo iz Sente, isto ne piše ime, pismo iz Vrbasa, pismo iz Beograda, Tanja piše, zatim iz Čačka, iz Čačka takođe, lepo su ovo sortirali, nema šta se kaže, iz Ciriha, još jedno iz Ciriha, iz Jagodine, ne znam, kažem, nema imena, Miroslav iz Novog Sada, Severna Srbija, kaže, Vrbas, Jadranka iz Rume, Brana iz Beograda, iz Minićeva, Željko, moj drugar, zatim iz Čačka još jedno, iz Čačka. Eto, to otprilike ono što sam pročitao sad, ono što niste potpisali, to ne može da se pročita, tako stvari stoje. To bi bilo otprilike to, evo još jedna poruka, vidim ko je. Ivan kaže, Bugari su upali 41. u Dragačevski kraj, paleći sve pred sobom. Neki seljani su bežali u šumu, neki su ostali kod kuće govoreći, ko je skrivio, nek beži. Oni seljani koji su Bugari zatekli kod kuće, bili su streljani na licu mesta. Srpska priča. Ali šta sad pričati o tome? Svi znamo šta i kako je. Svi znamo ko smo i šta smo. Možemo se zavaravamo da to nije tako, ali je tako. U toj smo situaciji, svi nešto... Evo, Stanislav kaže, to znači ipak je stiglo. Jeste. Radi se o sledećem. Da završim ovu temu, da zaključim. Radi se o tome da probamo da budemo pametni prethodno. Srbi su šampioni u naknadnoj pameti. Kad nam se nešto desi posle 10 godina, mi sve znamo šta nam se desilo. Ovde je potrebna prethodna pamet. Dakle, da shvatimo na početku, na prvom potezu da shvatimo šta se sprema. A ne da čekamo 15. potez, kada vidi kako nas navukoše. Sad možda deluje kao naknadna pamet, ali kad je Slobodan Milošević prvi put pustio plave šlemove posmatrače, kao samo da gledaju šta se dešava između nas i Hrvata, bilo mi je jasno da smo propali. Bilo mi je jasno da smo propali jer se internacionalizuje problem, sad svako zaglavio nogu u vrata, onaj stranac i sad može raditi šta hoće. Prema tome, ovo je isto tako jedan korak koji izgleda na prvi pogled naivnog. Što ne bi slavili Uskrs zajedno? Pa posle toga, pa što se ne bi molili zajedno? Jedan je Bog. Jeste, jedan je Bog, ali je jedan i Jasenovac u istoriji. Tako da budite pametni, nemojte gutati ovu kavurmu i da verujete u ove priče. Ovo su vrlo opasne i štetne priče za srpski narod. Kaže, samo jedan trenutak... Srbi su izgleda narod sposoban da zezne samog sebe, ali ne i one koji su protiv nas, kaže Dejan. Da, mi smo šampioni toga, nema šta se kaže. Veliki smo majstori. Možemo da radimo protiv sebe za sve pare, drugi narodi nisu takvi. Odnosno, ne odgajaju takvu političku elitu. Anđa kaže, pomaže Bog Milane, hvala ti što danas ovaj gorući problem si stavio na dnevni red, uverio.
si me da ima budnog naroda i snagi u narodu, te opstanemo, rado slušam vaš radio, Anđe iz Bijeljine. Anđo, drago mi je da se čujemo i u Bijeljini, evo da ti kažem, pošteno, drago mi je da i tamo u Semberiji ima nekog da nas sluša. Okreni, obrni, samo kažem, budite pametni. I evo na kraju samo skrenem pažnju još na neke stvari koje su danas protrčale ovde kroz naše medije, koliko da znate kako se stvari odvijaju i šta se sprema. Nije to sad ništa dramatično, ništa veliko, ali samo da znate da pratite situaciju. Danas su se, inače povodom ove rezolucije o Srebrenici, Zapad je podigao čitav svoj sastav ovde, čitavu petu kolonu je podigao na noge i mediji brundaju li brundaju, teška artiljerija radi po našim mozgovima. LDP, Čeda Jovanović, kaže kazniti negiranje genocida u Srebrenici. Prvo, to nigde nije definisano kao genocid. Dakle, ovo što radi Čeda, što kaže, okačio se davno na taravu, pa ko naiđe, nego drugo je nešto u pitanju. Dignuti on, Dubravka Stojanović danas takođe, drugosrbijanka poznata. Žene u crnom, razni komiteti, ono. Dignuti, ceo aparat je dignut na noge ovde u Srbiji. Svi su dobili zadatak da u isto vreme dandaraju. To je pouzdan znak, zapravo vrše pritisak na Vučića. Koji bi i ne bi, da ne bi slučajno pozvao Ruse i zamolio ih za uslugu da se ta rezolucija blokira u Savetu bezbednosti. Međutim, posao će po svojoj prilici završiti Dodik, a lovorike će da ubere Vučić. Pred našom nedovoljno formiranom patriotskom javnošću, koja nema pojma šta se dešava. Dakle, digli su čitav sastav druge Srbije, su digli i ovih odnarođenih elemenata, podigli su čitav sastav, ceo dan danas bubnjali bubnja. To nisu izolovane priče. Svi su se digli u jednom danu, što kaže Desanka Maksimović, i svi su rođeni u istom danu, isto su im tekli školski dani. Od istih bolesti svi su pelcovani i svi su graknuli u istom danu. Dakle, Milanče, da li je moguće da najveći poreski dužnik među aktivnim preduzećima na kraju marta bude kragujevačko preduzeće Zastava oružje, čiji dug je 7,7 milijardi dinara? Ne mogu da proizvedu koliko su im traženi proizvodi, a ovom u dugu. Šiptari dobili međunarodni pozivni broj 383 od Vučićevih. E, vidiš, baš to. Marko Đurić, mučeni i nedoučeni šef beogradskog tima u pregovorima sa Prištinom, izjavio je da je potpuno neistina da je Kosovo posredstvom Austrije dobilo međunarodni telefonski pozivni broj i, kaže, taj pozivni broj može dobije jedino ako to zatraži Srbija kao država članica Ujedinjenih nacija. Ajde da pogodimo šta će Srbija da uradi. Jer teško se pogodi šta će Srbija da uradi. Šta će Vučićeva Srbija da uradi, drugosrbijanska ili neka druga? Vrlo interesantno se vidi. Ja sam prilično siguran da ćemo im dati, a onda ćemo se vaditi da tu u stvari uopšte nije od nas zavisilo, da je to neko drugi, to je ono, imao tetku u Beču, Hašim Tači, pa ona završila posao, bit će neka priča te vrste. No, bilo kako bilo, sutra sam sama, sutra uveče još jednom, pričamo o Topličkom ustanku, jednom, nažalost, malo poznatom, a izuzetnom istorijskom događaju. Izuzetnom istorijskom događaju, prvorazrednom. Pričat ćemo, dakle, o Topličkom ustanku i pričat ćemo preko sutra sa doktorkom ili doktorom Jovanom Stojković na temu, ona je sad specijalizant na neuropsihijatriji, i pričat ćemo sa njom o stanju nacije, o mentalnom stanju nacije, eventualno ako stignemo i o psihološkom profilu mučenih političara. Ali ono što se ne da dokučiti ni neuropsihijatriju, ni bilo kojim drugim stvarima, aman, kako uspemo da uvek najgore proguramo za političare, to uopšte nije jednostavna stvar. Streamovi pucaju, daj restart. Mićo, ja odo, a vi sad gledajte šta ćete sa streamovima. Bila je ova emisija Gnev Srbije, sa vama ostaju Dijana i Alejandra de Larso. Ja sam, dakle, sutra s vama od 20 časova, pre podne sutra Draganije, je li tako? Pa Šola. Dobro, to je raspored za sutra, želim vam prijatno večer.